Ta-dam! Ćao ljudi! Ćao ljudi! Ko je ovaj čovek ovde? Šta se događa? Drugo izdanje popkasta i u drugom izdanju popkasta ovaj čovek. Ovo nije Viktor. Ovo nije Viktor, da. E, da, nisam. Nisi Viktor. Pitaš norveški. Ti tako glumiš Viktora danas. Hvala vam. Kako treba da budem, recite? Kako je Viktor prijel? On je onako malo flegma usporen i to, ovaj, tako da, mislim, ne moraš baš mnogo da ga kopiraš, ali ono, eto. I ono malo drugosrbijanac i to. Klasika. Nego ti si naš prvi gost ikada, moram da ti kažem. Kako se osjećaš povodom toga? Da nisam to uopšte tako shvatio. Mislim, shvatio sam. Kaži mi, izvini, sad sam šokiran. Pa bili su neki naše kolege koji pišu za njuz, ali ti si prvi koji nema veze sa njuzom, a da si sa nama, tako da evo, nama je baš velika čast. Ne znam čime sam ovo zaslužio. Jesi srećan, mi jesmo baš. Jesam, malo sam se sad probudio, hvala. Jeste, pa da, to je, pa dobro, mislim, stvarno je velika čast da budeš ovde sa nama. Ostaću zapisan u istoriji. Tako je, da, to je baš istorijski podatak. Dobro. Grafa da je ovde, on bi sad ovo snimao i rekao, ovo je za istoriju, pošto on tako sve snima. Sve je za istoriju. Sve će se iskoristiti u nekom dokumentarcu. Tako je. Dobro. Jeste. I na samom početku možemo da se zahvalimo našem prijatelju. Da! Ok, znao sam da nas očekuje ovakav vrisak. Samo da ti kažem, ovo je specijalna saradnja, čoveče, nije ni saradnja, ovo je prijateljstvo, jer meni prijatelji poklanjaju stvari. A vidiš šta sam dobila od ovih prijatelja? Jao, šta je to? To je neka svemirska patika. A, intenzivno iskustvo na nogama. Udobno i veoma intenzivno. I za gledanje. Mnogo sam srećna. Hipnotiše skroz i taj džon kad gledam odavde, stvarno svaka čast. Išla sam da... Prijatelji podcasta su Converse, ako neko ne razume iz ovoga da kažemo. Ja čekam da kažete kao da ne bude jasno. Da kažem, vidiš i sve ti je jasno. Tako je. Da, vidi se i ovde također imamo. Dva detalja. Ali dobro, ovo je ono kao što bi rekli klasika, ovo je, kako to kaže, timeless, je li to? Ovo je kao sudar starog i novog, kao tvoje patike protiv ovih patika. Pa jeste, zato što kad kažeš Converse ti odmah pomisliš na starke, a sad kad uđeš u radnju, ja sam stvarno htela da budem, da razmišljam onako pragmatično i da uzmem zimsku lepu starku postavljenu i sve, i naravno da sam izašla sa ovim. Lepu starku. Ali to je, da, baš se vidi ovaj taj geneza ovaj Converse-a od tamo 50-ih, 60-ih godina pa do sad, do ovoga. Ja zanimljiva geneza. Da, ja moram priznati da nisam ispratio ove trendove, tako da sam bio onako malo zbunjen kad sam vidio te patike, ali tvoj vrisak je jasno govorio da je to ono što želiš. Zbunjen, ja moram kao korisnik Converse-a, evo, nije ništa plaćeno, ja zaista sam korisnik Converse-a, ovaj, fantastične patike. Uglopeza nekog, ne ti znaš, verovatno. Ja sam se opredelio za jedan klasičan model, ali ono što je najbitnije što kažeš kako ide sad zima, one su nepromočive. Tako je, da, mi smo išli na tu klasiku malo, samo malo pojačano, onako, znači nisu obične starke, nego ove malo nabuđene, i to je to. Nismo baš hteli da eksperimentišemo ovoliko koliko ti, ali eto, mislim, pa, zato si ti mlada, a mi smo motorci. Pa morala sam, zato što inače, kao kad sam bila klinka, sve vreme sam nosila klasične starke i to su bile one varijacije na temu od platnenih u raznim bojama, pa je onda otišao korak dalje kad sam uzela neke srebrne, potpuno kao gumene, one jesu nepromočive, ali i dalje su bile starke, tako da sam baš srećna što sam kao sad napravila iskorak i ja, pa sam se modernizovala malo, šta sad, kao, ne moram uvek ovo, nego malo... Suza mi je krenula. Jel da, suzica? Čitav svet mijenja se. Jo, bože. Jel ste nosili, jel ste imali ono na, vi stari, na... Recite, dete. Pod Turcima kad smo bili, šta ste nosili? Na fizičkom. Jeste morali da nosite one... Šangajke. Šta, starke? Da. Starke nismo. Ne, bili su šangajke. One, bar da, mi smo šangajke nosili, ali šangajke, da, mislim, ili neke starke, ako imaš još bolje, kao još ove, ako su starke to neke... Starke su bile tad, ono, upper class. Ove, jeste, šangajke, da. Su bile neko, nisi, ono... Nisi kao bio baš u fazonu starke da vučeš na fizičko, jeste, ono, da ih trošiš. Ne troši starke. Naravno, na treba ti za grada, izađeš da budeš faca, tako da... Čuva se za specijalne prilike. Jeste, pa bukvalno je tako bilo, da. Kad jednom kupiš u godinu dana starke, onda svi moraju ti izgaze iz odeljenja. To je bilo kao, pošto nije bila fora, nosiš nove starke, nego moraju malo si, onda ti svi gaze kad dođeš prvi dan, ko idiota. Jeste, da, to je ono, više što sam to mrzeo, znači, ono, vratiš se iz škole sa nikakvim patikama. A dobro, starke jesu patike koje onako ima neki dodatni šmek kad su malo prljave. Ali treba da imaju tu patinu da bi imali šmek. Tako treba da izgazim ove bele starke. Da budu malo više pankerske. Ja se sećam, moj drugi sre
srednje škole koji me vodio, koji je bio moj kao partner za maturu, majka mu kupi bele starke i on uzme i polije ih motornim muljem i šmirgla ih i žena je dotela da dobije okay. nervni slom, zato što je on baš teo da imaju sad tu patinu, a ta patinu dobiješ tako što sad, ne znam, nosiš ih. Nose se godinu dana, akaš, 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 ali ne, on nije to da čeka, bilo ga je blam, kao sad ide sa čistom belom starkom i onda je uzeo i unazad, mislim, njemu se to jako svidjelo, njegova majka je bukvalno, sećam se, žena dobila nervni slom. Ali ja stvarno imam traume, majkim, ja se sećam jedno, dva se sećam sigurno trenutka kad sam došao sa novim starkama u školu i kad su krenuli me gaze. Ali kao super je, znaš, ne, ali ja, majkim, imam traume. Pa jeste, da, pogotovo što onaj prednji deo, ona guma, ponekad baš je teško da se očisti, ako se zaprlja na neki način i zeznuto je da očistiš, znaš, kao ajde kad te izgaze, pa kao očistiš, bože moj. Pazi, onda smo nosili one šire pantalone i onda je taj vrh uvijek bio prljav, razumiješ, onda je malo uvijek bilo neprijatno. Jao, teško. Da, ne, ali ja dobro. Volim, meni Hvala na psihoterapiji, znači. Mene su uvek prozivili kao što ne očistiš te patike, ja sam u fuzonu, to se ne čisti. Ne zato što sam aljkava, nego zato što sam baš volila da budu na toj gumi onako, one hrapice. Ali to je dobar izgovor da kažeš ne, to se ne čisti. Pa za sve. To nije. Operi farmerke, to se ne pere. Nije fora, oprati starke. Apsolutno. Pa dobro, sada kad smo se zahvalili prijatelju podcasta, možemo da krenemo na serije. Serije? Da, da krenemo od ovih kao laganijih. Dobro, okej. Okay. Oćemo ti ja, ili, ne, gost, molim vas, gost. Moramo da gostima damo prednost. Čekam, monolog od pola sata o serijama. Ništa, idite tamo. Šta si gledao u posljednje vreme, a da ti je baš bilo onako ekstra? Wow. Kao da nikad nije očekivao ovo pitanje. Rekla si da si spremio, Bane. Ne, nisam, nego sad samo... Kad ste me pokušava to pitali, da odluči šta je bolje varijant. Ne, ja imam, od kad je ovo korona i ovo sve, znači, bukvalno sve sam gledao. Znači, ja mislim da baš ne znam šta sam propustio. I uglavnom sam u koroni gledao ove nordijske, ja mislim sam bukvalno sve nordijske pogledao. I onda sam imao sreću nešto prošle godine da snimam u Danskoj, onda sam došao na set i shvatio da znam svakog glumca. Znači, kao okej, ovo je otišlo predaleko. I ja sad kao idem po setu. Sa spomenarom, hoćeš da se potišeš. Gledam, majke mi, baš sam upao sam u ovaj album sa sličicama, oni me gledaju, ne mogu da veruju da li sam idiot. A, jesi snimao neki krimić ili što si snimao? Krimić, da, neki nordijski, evo sad je krenuo na Viaplayu pre dve nedelje, tako da mislim lepo ide sve. Ali, kako se zove, kaže ljudima da mogu da... Serija se zove Elvira. Elvira. Da, i evo sad je krenulo na Viaplay. E, pa dobro, da, to je već jedna preporuka. Da, pa eto, pogledajte, mislim, to je uvijek zanimljivo. Kad ono gledaj mene. Jesi ti ubica? Ne, nema da spojlamo i daj. Ljudi se žali u prvom podcastu da spojlujemo previše, da, tako da ćemo stvari, jako da računa, jako da ćemo paziti sada. Inače, ljudi su se toliko žalili na naše komentare prošlog podcasta za House of pa Dragon. Pa dobro, šta da radim. Znači, mislim da smo manju prašinu podigli sa pričom o ne znam, crkvi ili Crnoj Gori. Pa možda ljudi to gledaju kao neku religiju. Tu se... Pa očigledno da, baš smo ih dosta uvredili, mislim, tako da moramo da stvarno sad nekako, ne znam, ili neki demanti da ide. Ma ili... ne, mislim, ne. Mi samo nemojte spojlajte ljudi. Mi ćemo samo da nećemo da spojlajmo. Koje vam je ali mi ćemo, računajte na to da ćemo vjerojatno da nastavimo da uvređujemo vaše omiljene serije ponekad. Da, da, da. Desi se, mislim, ili film ili što god. Osim ako Bane glumi, to nećemo. Dobro, to nećemo, da. Pa čovječe, to tome služi. Mislim, tako da ponekad će da se desi, eto, odmah da kažemo. A na Netflixu ili HBO, ili ima nešto što onako pratiš kao što smo mi sad onako naloženi gledali House of Dragon? Ja nisam gledao House of Dragon, ja ne mogu da gledam, ja nisam gledao, recimo, sad ćete da me ubijete, Game of Thrones. Nisam nije, tako da, okej. Okay. Ovaj deo stola nije gledao. To je isto malo kad izgovorim, evo vidiš, znači ovaj dom, ali to nisu, ja ne mogu gledam zmajeve, ali to nisu zmajevi, to je. Nije samo do zmajeva, znam, naravno. Znam, ali ja nemo, kad bi proleti zmaj, ja nemo, već izgubim. Ja malo je višak taj zmaj, da. Sad, sve su zmaje i sve ovo, i ne mogu to, kao što sam, probao sam gledam pre dva dana, 1899, ovo nešto sam spremio. Okej, da, ovo. Ja stvarno ne mogu to da gledam. Aj, si gledao Dark, izvini, ono kad smo kod ti? Nisam, zato što imam neki otpor prema tome, nešto mi tu, nešto, ne znam zašto mi to... Ne voliš te paralelne dimenzije i slično? Ne mogu, zato što to nekako mi uvek sličan ili isti ključ. Ima i Black Mirror koji mogu, to da, mogu. Da, dobro, Black Mirror. Ali ovo stvarno, ne prima se uopšte. A koji onda gledaš onako religijski, ko što mi gledamo ove?
Pa ne znam što je religijski, ali čekao sam Crown, recimo, pa sam ga pogledao u cugu, eto to sam čekao, mislim, to me ja Englezi obožavam, pa mi je to nekako uvek, ovaj, pored ovih Nordijaca, volim da, da vidim. I kako ti se čini Crown? Čitala sam za ovu glumicu stariju, koja sada igra Elizabetu u poznijem dobu, da kao su ljudi imali problem zbog toga što nisu mogli da je odvoja lika iz Harry Pottera, kad je glumila ono... Pa ima raznih naslednici. Ljudi, znaš, to uopšte ne, ne treba komentarisati, ali ovaj... A znaš šta, to su Englezi i to je, tu sad kad pogledaš ovako sa strane, tu možda ti se svidi ili ti se ne svidi, ali tu nema, zanatski govorim, znači tu nema loše napisane scene i nema loše napisane uloge. Aha. I osnova svakog scenarija i svake serije ili filma je da neko to sedne i napiše kako treba da bi to glumci ili mogli da, da urade i ole dobro. Tako da ovde nema, sad kad prođeš onako zanatski, tehnički, ne postoji ni jedna loše napisana scena i ne postoji ni jedna loše napisana uloga. Ti možeš da vidiš ovu ženu, kaže, ja sam ugledao Harry Potteru, to je tvoj problem. Ja nemam, razumeš, znači, ostavi ženu da igra jer to radi kako treba. Ostavi ženu na miru. Jest. Tako da, eto. Znači, tebi serija nema, ali? Crown? Da. Pa ne znam, ja, mislim, meni to sve, ja nemam nikakve ovaj, emotivni odnos prema kraljevskoj porodici, naprotiv, ali ovaj, to je sve jako zanimljivo, to, je neki, to su za mene zmajevi. Znaš, a je li to, to li glorifikuju? Ja nisam gledao uopšte, je li kao glorifikuju njih ili kao pa, koliko toliko realno? Pa znaš šta, oni su u toj seriji kroz sezone govorili o raznim groznim stvarima koje su se dešavale vezama sa nacistima i tako dalje i tako dalje. I ovaj posljednjo ima ovaj, oko se, sa njihovim vezama sa Romanovima i kako im nisu pomogli i tako dalje i tako dalje. Tako da kad pogledaš sad to nekako u globalu kao je, kritički je, ali opet to je neka glorifikacija. Ipak su to Englezi radili, oni imaju taj neki odnos. Da, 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 imaju odnos, da. Tako da to postoji nešto što je ovaj, i sad kraljica je tu stvarno napravljena kao, kao neka ti sad već u šestoj sezoni shvatiš da, da peto je koje, šest, peta, ne znam, ovaj, ti shvatiš da to, ti počinješ da tu kraljicu da razumeš zato što kao to tako mora. Da, da. To je robot koji tako mora da radi, nema emocija, nema ničega. Ništa lično. Tu se probiju se neke emocije, ali znaš, ti sad vidiš ono, kralji i kraljice idu da spavaju, ovo ide u jednu sobu, ovo je drugu i tako 78.000 godina i to je nešto potpuno normalno, oni se da, pozdravljaju. Da, to je prosto to, tako. Znaš, on ulazi kod žene u kancelariju i kao, znaš, mora mali niks da napravi. Mislim, nije toliko, ali kao to je, na tom nivou je to neko, ovaj, to poštovanje. Tako da, eto, počinješ da to nekako prihvataš kao normalno. Videla sam neku scenu gde pričaju telefonu Margaret Thatcher i kraljica i da je kao, ona kaže, volim te, ona kao, ja tebe. Nije to Margaret Thatcher, to je sestra. Sestra? Da. I kad su rekli volim te, onako, i ja tebe, ja i onda tebe, nećemo više ovaj middle class bullshit, jest, kao. Jest. To je jedini trenutak kad je pokazala i ole neku emociju, prema sestri, kao sestri. Rekla, ja, ali ja sam, pročito sam, neke komentare, su za sirotinju, pročito sam neke komentare da je princ Charles da ovde prikazan kao neki frajer i da je tu kao zapravo neki, kao, da su bile neke kritike. Kako je prilike? Kao da je, šta, nije realno? Pa da, da je kao mnogo i fizički bolje izgleda i da je mnogo gotivniji lik nego što realno jeste. Sad ja opet prenosim šta sam pročito, znači. To je naš Targaryen iz House of Dragon. Da. Okay, sad, ajde, tako, nisam gledao, Crown, nisam gledao House of Dragon, tako da da, to je on baš. Šta prije, šta radiš ti? On je najzajebaniji lik u House of Dragon, dobar je glumac i dobar je frajer, šta fali? Dobro, pa, jesu, ali, to ti kažeš. Prince Charles, ja, znaš kako izgleda. Pa da, ali pa što dobro što serija nije. Ne, okay, pa dobro, dobro, znaš ti kako ovaj princ izgleda u stvarnosti. Ali pitanje je to sa šta znači, da, kao prikazanje u seriji kao dobar frajer, a gen, da, da, u suštini da, da, prilike nije. Kao, to sam pročitao negde komentar, kao da na osnovu serije, otprilike maltene je Prince Charles bolji frajer nego što je Diana, ono, bilo lepo, otprilike kad gledaš njih kao par, a u realnosti kao nije bilo tako. To je sad pitanje ukusa. Ja, uštine, tebi se, svi, tebi se Prince Charles sviđa. Kamila? Što bi rekao, Bane, ostavite čoveka na miru, neka glumi. Kamila se ne bi složila, verovatno. Da, da, dobro, dobro, ništa menjamo. Ali imaš neka serija možda koja bi preporučio ljudima? Pa evo ja stvarno, ja ovaj, baš želim da preporučim, mislim, ja ne mogu jednu seriju da izdavim od tih nordijskih jer je malo ovaj, ružno i glupo, jer su stvarno većina potpuno... Volim ih sve ko svoju decu. Ko sve moje deca. Ma ne, nego sad kad gledaš po svetu, ono, oni su od onog mosta kad su krenule te ovaj, nordijske serije,
Pa evo, do dan danas malo su i oni preterali s tim krimi serijama, ali ovi, oni to ljudi znaju da rade, valjda se drže onoga što rade. I sad sam, kad sam bio tamo, shvatio stvari kako oni rade. Jer oni su, znaš, ovde, ti pogledaš sad po Srbiji, kogod ima išta napisano na toalet papiru, od toga može snimi serija. A ovaj, oni tamo rade tako što recimo na nekom konkursu izaberu nekih 10 serija, pa onda daju za tih 10 serija po 15.000 euro da se snimi jedna scena, pa oni snime jednu scenu, po tih 10 izaberu 5, pa za tih 5 daju 25.000 euro da se snimi, ne znam, 3 scene i onda od tih 5 izaberu 3 i kažu, ja sad znam kako, kako će se snima, ko igra, šta se radi, la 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 la, a ne, znaš, kao ono mačka u džaku da vidim šta se radi. Ne snimaju 20 odjednom i to pa idu na neke kanale, kakve budale. Naravno da ne snimaju, idioti, potpuno neverovatni ljudi. Ovaj, i onda se taj kvalitet, znaš, nekako se to pročisti, to i bukvalno ovaj, to, to znaju da rade. Tako da ja ne mogu da sad izdvojim jednu, mogu, ko je voli politiku može gledati taj Borgin ako nije gledao, ovaj, taj Most je stvarno ovaj, fenomenalan. Brojen ili Bron, originalno, čisto ako neko bude straži. Da, Brojen, da. Brojen. Ovaj, ne znam, ima jedna na Pickboxu koja uopšte nije nešto prošlo, koja je fenomenalna, čini mi se da se preveli Dok prašina pada ili tako nešto, to pogledajte, to je fantastično. Ovaj, ne znam, ljudi, ima stvarno, znači šta, ne možete pogrešiti. Mi se dopala ovaj The Chestnut Man od Danska. Jeste, to je lepo. Ona mi baš bila, ti si beš čitao knjigu, čini mi se, to si pričao. Ja još nisam stigao nisi... da čitam knjigu, moja supruga je čitala i oduševljena je, baš je ovaj, kaže, dobra knjiga i još nismo pogledali. Serija je sjajna i glumi naša jedna devojka. Da, nismo pogledali seriju još uvijek. Da. Sram vas bilo. Ja sam gledao i super je stvarno. Ja ne znam o čemu pričate. Ja ne znam ko ste vi. Ne znam ko ste vi. Pa ne, meni za živce malo ne mogu mnogo napeto to krimi. Mnogo se sekiram. Navijaš, mnogo za, se sekiram. Navijaš za policiju. Ali pogledaj, da, pogledaj stvarno, nemoj se plašiti. Ovo je sad, nije dosadno. U prošlom podcastu je pričala kako je u ovom House of Dragon premalo incesta, premalo silovanje. Nije to kao što je nekad bilo. A sad... Intriga i to. Promala serija, da. Ali zato što ima zmajeva i to. Mislim, shvataš ti da je meni ono završetak Harry Potter filmova, ono tipa 6., 7., 8. deo, nebitno, to je meni taman doza sekiracije koje mogu da podnesem. Znači, malo magije, malo neki mračni vladar, mi se borimo, ali vidjet ćemo... Hoćeš da, vidim... da onda pričamo o Emily ali... in Paris ili tako nešto. Pobedi, ali pobedi dobro na kraju. Da, da, da. Tako da, Narkose, na primjer, to mogu da podnesem. To mi je... A to ti je okej. Okay. A i tamo isto kriminalci, policija i to. Jeste, ali to, to je malo realno i to me plaši, ali jednaš kao dovoljno daleko i u fazonu sam neću skorije u Južnu Ameriku, pa... Da, kod nas je skroz bezbedno, nema kod nas kartela. Ne rokaju se dobro, toliko. Dobro, onda možeš da pogledaš i Ozark. Da, čula sam za Ozark, da. Dobra serija. Ja sam je sinoć završio, baš je ovaj, yes, stvarno dobra serija. Odlična serija. Jako dobra. Ovaj, ali da, pošto ti ne voliš te baš mnogo teške, gledali smo jednu seriju ti i ja koja je onako malo lagana i drugačija potpuno tematika, ali je jako zabavna i zanimljiva. Zove se Inventing Anna. Izašla je u februaru, ja mislim, na Netflixu. Ja više nisam siguran da li je HBO ili moguće da je... I to je zapravo jedna od serija koja se na talasu koja je izašla, a bavi se tematikom nekog ono ludaka pojedinca koji je prevario čitav neki sistem, društvo koje je obično neko bogato, poš, u ovom slučaju američko društvo. Čekaj, to je istinita priča ili jeste? Jeste. Devojka je trenutno u zatvoru, mislim da treba uskoro i da izađe. U suštini ona se pretvarala da je nemačka bogatašica nemačkog porekla, da, koja ima jako bogatog oca, međutim on je ne daje odmah nasledstvo, nego kada bude napunila, ne znam, 21 godinu, ona će da otključa ono ćup sa zlatom. I na konto toga da spare samo što nisu stigle, čekaj, to je nigerijska prevara. Da. Nigerijska prevara uživa. Nemačka prevara. Da, ali draga gospodine. Ona se bukvalno, znači ona nije prevarila samo kao ljude tipa to, ortake s kojima je sad izlazila, blejala, pila i po ono nekim najskupljim američkim klubovima, restoranima i tako dalje, nego je ona čitav bankarski sistem preveslala tako što je bukvalno koristila neku najobičnu aplikaciju za modifikaciju glasa i pretvarala se da je
otac njen. I razgovarala sa nekim čovjekom iz ono neke svetske banke koje je trebalo da je da neki ogroman kredit kao da investiraju u neki poš klub koji ona žela da napravi u nekoj nadrkanoj zgradi, na primjer u Njujorku, koja je pod ne znam kojom zaštitom, pa sad to da izgleda malo. Da, i košta ko zna koliko miliona i slično. I ona je bukvalno žena bila kao na korak od toga. Pa to je bio poslednji korak zapravo, mislim, sve pre toga ona je prosto ušla u to visoko društvo u Njujorku tako što je jednu po jednu ličnost ono osvajala na neki način, ono šarmira ih i ostalo i oni čine neke usluge, imaju kao neku saradnju i onda je svaki put te ljude koje je već kao nešto šarmirala ili prevarila koristi kao izvor za kredibilitet za narednu prevaru. I to je prosto onako, vidiš ceo taj sistem po kome ti prevaranti funkcionišu, u ostalom tako je bilo i u onom Tinder Swindleru, da. To je bukvalno isti ono princip. I samo što je ona se tu malo onako previše zaigrala i više ni taj, imaš taj moment kod tih prevarenih ljudi, da prosto neće da razotkriju da su prevareni, jer je blam da te neko prevari na tako glupe načine. I onda je ona plivala na tom talasu sve vreme da prosto je nisu otkrili, dok nije došla do tog momenta da treba da dobije neki, ne znam, sumanuti kredit. Nemoj sad da spojeluješ, ne znam dok si stigao. Ali onda, da. I na kraju, ubije auto. Da, razrešenje potpuno suludo i mislim super je urađeno sve to kako se njeni prijatelji, kako su se postavili nakon što je ona uhapšena i sve to, mislim, baš je ono... A čekaj, je li serija gotova ili ima da čeka nova sezona? Ne, serija je gotova i ona je, mislim, to nije spoiler, to je običan podatak, ona je za prava na tu seriju dobila silne pare zapravo. Da, sad, nešto 320.000 dolara. Da, sad zaista dolara. Ima neke pare, ali je sad ono kao u zatvoru i čeka, ne znam, presudu ili... I potrošila ih je na ove legal troškove. Jeste, da, potrošila silne pare na te ono sudske troškove i sad valjda čeka da izađe iz zatvora, ali mislim da će je proterati valjda nakon toga. A inače u stvarnosti je Ruskinja i zove se Ana Sorokin. Eto sad. I, eto spoiler. Pa ne, to je poznata stvar. I iznajmila stan na Dorćolu. Da, Ma dobro, da, ali mislim, znaš čemu se radi? Odmah na početku ti vidiš da tu nešto neštima i novinarka koja zapravo sve vreme priča ide tako što novinarka nju intervjuiše i ti u startu znaš šta, kako, da je ona uhapšena i da je u problemu. Sad se znači, ograđujete se da ovo nije bio spoiler. Da nije, zato što zapravo sve vreme ideja da ti objasne kako je moglo da dođe do toga. Ne, mislim, da, serija je takva da ti sad nemaš ti tu momente u radnji da ti neko ispojluje da pa kao sad mi nije zanimljivo da gledam, jer objašnjava se mehanizam prevare. To je ono nešto što kao moraš da vidiš da bi ali ja sam izvinjen za prekidan, ja sam gledao sad puno tih dokumentaraca o ovim sektama raznoraznim. Da. To je ludilo. Aha. Znači to kako stvari prevare toliki broj ljudi. Jeste, da, ja isto te stvari volim. Ima taj wow, pogledajte Zavet, ja mislim na HBO, da sad i druga sezona izašla. To je neverovatno što se radi, kako su ljudi u stvari, kako ljude lako... Ispiraju mozak. Da, kako je lako uvoditi ljude. Da, mislim, ima svašta, tako da eto i to je još jedna... Osim nordijskih igranih serija, možete pogledati kako... A dobro, da, imali su i oni skoro neki dokumentarac, mislim da je, nisam siguran da li je norveški ili švedski, o njihovom nekom kultu u nekom selu koji se isto nešto krenulo kao iz religije i pretvorilo se bukvalno u neku sektu, ono, tako da... Pa sve tako krenu. Mislim, poludokumentarno imate neke ono kao rekonstrukcije snimljene kao igrane i to, ali sad živ ne mogu setim kako se zove serija, pa ću da kažem sledeći put. A meni je jako zanimljivo kad kažeš te nordijske serije, koliko zapravo, to sam baš slušao i kao vrlo je logično, koliko je nevjerovatno kako su oni do savršenstva doveli taj žanar i knjige i serije i filmove, a koliko tamo ekstremno malo zločina ima. Tamo ima ubistvo, tipa na Islandu ima jedno ubistvo, ne znam, godišnje. Tako, pa zašto bi se ubijao? Pa da, ali kidaju kad treba se to izmašta, znači najbolje su. Mislim, ja sad sam tamo nešto proveo neki dobar period, to je stvarno, ja ne znam odakle ima ideje, uopšte inspiracije za takve budalaštine, znaš to, kao krimi, mislim, ima verovatno. Pa, možeš da mi je život dosadan, treba im neka avantura. Pa, znaš šta, ne znam da li je dosadan, oni su, Kopenhagen je, recimo, 90% nešto stanovnika Kopenhagena je izjavilo da su srećni.
Znači, tako da, eto. Okej. Okay. To je dosta dobar podatak. Ne bih rekao da im je dosadno, kao. Da, eto, čisto da znam. A su srećni jer čitaju u ubistvima non-stop. Da. Moguće, da, da to se tamo negde dešava. Da, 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 ovih 10% je bilo fazno, pa okej okay, mi je, šta znam. Da, da, ovi kao, pa ne znam što ti kažem, zove mi sutra. Prilično mi je korektan život, ali nisam baš presrećen. No, da. Eto. Nego, samo da se vratimo na, na ove naše serije, možemo? Naravno ne. A, ne, zašto sam tela da kažem? Zato što mi je bilo zanimljivo da pomenemo još neke, ako je ljudima zanimljivo da gledaju te takve vrste prevara, super su dva dokumentarca o Fire festivalu, koji, festival koji zapravo nikada nije stvarno desio. Lik je sa onim, neki Billy McFarland, on je bio neki ono, organizator žurki, promoter, ovo ono, je odlučio da na ostrvu nekom, koja... Nemoj mene gledaš, ja sam gledao to, znači gledaj kameru. Ne, moram da gledamo kameru, na ostrvu nekom koji nema nikakvu koji nema nikakvu infrastrukturu, ništa, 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 napravi ono najskuplji, najfancy festival za bogate klince iz Amerike i drugih okolnih zemalja. I to je radio sa onim Ja Rule-om, onaj reper, koji na kraju nije završio, to me najviše nervira. Znači, imate dva dokumentarca, jedan je Hulu, drugi je, ja mislim, Netflix. On je sve vreme bio sa njim u ekipi, tu su kad su pravili one promotivne kao... Nemoj da spojliš. Vide i tako dalje. Ideš ka spojlovanju. Šta je bilo na kraju, nemoj da kažeš šta je bilo na kraju. Znači, pa to me najviše iznerviralo, pa, kako da ne podijelim to sa ljudima, da znaju i oni do, ali našla dobro da kažu. Gledala sam taj film i jako me iznerviralo to nešto na kraju. Nemoš sad kažeš zato što je ovaj... Da, stvarno. Kako da to nešto na kraju, pa moram da kažem šta je to. I jako me nevira što je Butler ubica, jer nisam sumnjala na Butlera uopšte. Ne može tako. To je, meni je bio to pako kad sam bio klinac i u onoj fazi sam jako volio da čitam Agatu Christie, tipa, u 7-8 razredu, odem u biblioteku, uzem knjigu i na prvoj strani ubice taj. Ja kao, ma fore, nije, da. Ne, taj ubice. Taj. Popizdeo sam. Tako da nemojte da uzimate Agatu Christie iz biblioteke, to je moj savjet. Ili da slušate moje preporuke za serije ili filmove, jer ću da vam, pa ne umem drugačije, izvinite, da. Pa šta moraš da radim. Da ih treniraš, pa nekako možeš tako. Mora da postoji neki način, znači nađi neki način. Čovečanstvo je došlo do tog načina. Ovo je bitna informacija za diskusiju, zato što me nervira, jer je taj čovek i dalje na slobodi i sad vara za neke druge stvari. Ne predaje se od spojlova. Znaš koliko ljudi na slobodi? Znam, ali evo konkretno pričam o ovoj temi i on je slobodan, a ovaj lik je u kanalu. Da, pa to je tako u životu. U principu, da. Znači, ne morate gledati ovaj film, ali da ste ga gledali, da, ali, iznervirali biste se sigurno. Da, ali kad smo kod tih o prevarama, i ja ću da preporučim samo jedan, zove se Bad Vegan. Mm-hmm. Jo, da, gledala sam. To je isto fenomenalan dokumentarac o ženi koja je napravila kao neki veganski raw restoran. Ona je bila jedna od začetnica tog celog pokreta. Ona je bila kao pionirka svega toga u Americi i jako je dobro išlo dok nije upoznala tog nekog lika sa kojim se kao spetljala i kad od tad kreće sve nizbrdo i kraj je isto potpuno neočekivan. Ono, ovaj, ali bukvalno je dokumentarac koji ti gledaš ono kao najbolji thriller, ono, ne dišeš ono i 100 puta će ti biti u fazonu tokom gledanja, ma daj, da li je realno da je kao da mu je ovo prošlo, ono, tako da ovaj, to je isto ovaj, preporuka za te dokumentarce. Meni je isto na tom tragu ona serija The Inventor, ona je Elizabeth Holmes. Da, da, tako dobro, nešto. To je isto riba super koja priča. Je, mislim, plemenita ideja, htela je da napravi bukvalno nov način analize krvi, tako što bukvalno iz jedne kapi možeš da saznaš sve. I uzimala je od investitora, lapala je žena, imaš para. Imaš i dokumentarac isto koji jeste, da. Isto fenomenalan, ali ovaj, pitanje je ono što ona htjela. Ona je htjela nešto, ali to nije moglo da se napravi. Pa imala je zamisao, ali nije bila Jobs u tom smislu da i realizuje tu zamisao do kraja. Zato to što je bilo nemoguće, na kraju iznajmila mašine od Siemensa i radila... Ovaj, ono što inače mašine ne rade, ali kao, da, pa da, ali je bila ideja da to možeš uraditi za minut dva i one... Pa da, ali mogu to, možem, ja padam pamet da ja sad letim, ali da, da je realno. Super ideja, ja istim razne ideje. Ne, super da. Ideja, da, kao iz jedne kapi krvi kao 200 i nešto analize imaš odjednom, kao što je super zvuči, da, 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 ali ispostavilo se da ne može baš da se uradi i ona je sad pre neki dan bukvalno osuđena na 11 godina zatvora. Ovaj, stvarno, nisam da. To znala. Jest. Ali eto, sad je Nenad spojlovo, ništa mu ne kaže. A nije spojlovo, bukvalno je pročita vest. Da, ovo je informacija sama. To je informacija koja nema u filmu. Da, ima u seriji da je uhapšena. Ali...
Pa, dobro, mislim, jel možemo okay. Da neko mutemo, jel i savjet ovde? Ti počneš, znači kažeš, da se ponašaš, gledala sam šta... sjajnu seriju i onda te mutujemo. Yes. Samo ti kažem, nemoj tako da se ponašaš, imamo gosta, nemoj da me brukaš. Pa gost je prvi opomenuo da ne možeš da spoliš. Zamisli sad njegove serije tako sve zaseriš, pa ne možeš tako, moraš da... da. Sad ćemo, vidjet ćemo kako ćeš kao. Da pričaš o predstavi u kojoj... Filmovi u kojima glumi Bane su sledeći, u kojima gine Bane na kraju su sledeći. Ne možemo tako. E, kad smo o serijama i o skandinavskim serijama, ali nije nikakav krimić i thriller, The Playlist sam gledao, ne znam da sam spremio, ti si gledao. Da, ja vrhunski, da. Miniserije, to sam pričao prošli put, ja obožavam miniserije, to mi lepo, yes. Šest epizoda i znam yes. Gde sam, šta sam, ne mogu se pogubim, ono, pet sezona, i to je o osnivaču Spotify, evo, yes. Danielu da. Eku. I ono što meni super u toj seriji je što... prva epizoda govori o njemu kako je došao na tu ideju i sad ja sam očekivao svaka epizoda ide iz njegovog ugla, ali zapravo svaka epizoda je predstavljena iz ugla drugog junaka. To je jako dobro urađeno. Da, ali da. Moram da ti kažem nešto. Mislim, odlična serija, ali... Sad moramo o kraju da pričamo. Pa dobro, niko nije ubijen. Let's talk about the... Da li ono kill nije okej? Okay? Pa ne, nego da ona ta kao budućnost da je on nešto, ako se sad, da ne spojlim, da ne budem sad beba. Baš ali... vas gledam šta radite. Ajmo da pričamo dobro, o kraju. Ne, pričajte da, pa i ovaj služi da, za to. Da, do kraja. Ja sam isto bio u dilemi sve vreme da li će isto to njega da romantizuju, da on kao promenja svet, da li će onda ispadne govnar, da li je jedno i drugo. I mislim da nekako i jedno i drugo. Je ovaj što pri... govnar? Ali taj... Vidi sad, pa, pa pogledaj seriju. Pogledaj seriju, bebo. Moraš da vidiš. Ali ja da. Pogovorim o samom kraju. Znači, ona pevačica i kad se... Znači, liko je tebe upozoravao da ne spoliš priča o posljednjoj sceni, posljednjoj epizodi. Ali što sam rekao? Šta sam rekao? Rekao sam ona pevačica. Ko... Aha, dobro. Ništa nisam rekao. Tako. Dobro. Samo govorim o zadnje dve scene u filmu. U seriji. Dobro. To je kraj. Jeste, sada pričam, jeste malo, malo čudan kraj, onako. E? Ja sam očekivao će se više uobličiti cela to priča. To ti pričam, vidiš kako to... Dobro, gde ćemo sad... da. Vidjet ću to. Ali dobra je serija, stvarno je super snimljena i meni se baš to dopalo što ti svake epizode iz, ima drugog glavnog junaka, ali sve vreme ti vidiš ove ostale, tako da možda da, meni je... dobiješ kompletniju sliku iz raznih uglova. Ali igrani ovakvom intervju, izvini. Igrani, igrani. Igrani, a ja sam tu, mene tu oduševio deo koji je negde ono na početku već, gde je jako dobro objašnjeno kako su oni kao iskoristili mane torrenta. Kao Pirate Bay-a zato. Shvatili su, shvatili su da, gde su mane Pirate Bay-a i sličnih tih torrent trackera i sve to, i to su uzeli i iskoristili ono što ovi nisu umeli kao da, jel, iskoriste i od toga su zapravo... Teška borba je bila. Jeste, da, je, a na tome je nastao Spotify zapravo. Ali meni zapravo. Je taj nivo ludila fenomenalan, kad shvatiš koliko zaista ti ono, genijalaci često moraju budu iludaci, da je on ušao u tu priču i koliki su ono desetine miliona uložili, da on imao predstavu hoće li ikada dobiti autorsko pravo za to od izdavačkih kuća. On je pretpostavljao da će ovi pre ili kasnije morati da pokleknu, ali on nije imao blagi nagoveštaj da li će ikada uspjeti. Dobar biznis plan. Ajde uložimo 10-20 miliona u nešto, mislim, predstavu nemoć ćemo uspjeti ikada. On je bio on je bio toliko ubeđen u svoju ideju kao da ima dobru ideju, samo je bilo pitanje da li će ovi to da shvate ili ne, ali kao... A to je, ja sam tako tebi kompletna ideja, zavisi da li će ova izdavačka kuća da kaže može ili ne. Da, da, tako da... Tako da nemojte pokušati kod kuće. Da, dobra je serija, stvarno. Znači, Spotify-a. E, i samo bih još jednu... Samo bih još jednu seriju, isto miniseriju spomenuo, koja je sad ide druga sezona, nije još završena. Ovo znam kuda. The White Lotus. Ja, da, da. Ja jesi gledao? Ne, ne, ja sam prvu sezonu, čekam druga da se nekako... A, če, a ti, ja ne mogu... jel ti binge-aš ono? Da, ja ne mogu, ja kako krenem, ako mi je dobro, i onda sad treba čekam 7 dana, znači... Ali ima tu neki mali ritual koji nas vraća u detinjstvo. Ja sad znam da svakog ponedeljka imam novu epizodu. Pusti tu priču. Znaš, ono, nedelja, molim, da, znam, pereš kosu, srećni ljudi. A, znam, to je nedelja 8. Ja znači, tako to je već kao... 11 godina sa Walking sutra, Dead. Sutra škola, sutra kontrolni, a ti ono depresivan znam, gledaš. Znam, i ono sneg na polju, znam jeste, sve, jeste. Ali kako ti kažem, sad kad krenem nešto i kao završi se nešto i kao tipa Ozark, sad zamisli Ozark, sad završiš jednu i kao sačekat ću sledeću nedelju. Da, da, da se pojedeš. E, samo da kažem, kako? U ovaj, devojka koja glumi Ruth u Ozarku, nisam dobro. Siguran kako se zove glumica, da, e, ona ja. Glumi Anu Sorokin u ovoj seriji, znači ne, aha, ne bi verovao kolika transformacija, potpuno, ono, ja sam nju provalio po glasu, nisam je skonto onako po izgledu, po bilo čemu, stvarno ja, mnogo dobra glumica. Ja sam ukirom ozak, sjetit ću se kako se Plavuša ona sa kovrčnom kosom, ali ne znam kako se zove Julia glumica. Gardner. Jel tako? Tako nešto možda, da. Pet Bambija za... Bravo.
Da, samo da se vratim ukratko na White Lotus, samo se vratim, znači, ko nije gledao, nek pogleda prvu sezonu za početak, ono, ako nije gledao. Ne, da krenu od druge. Ali može, samo jedan lik isti, jedan lik je samo isti u obe sezone, tako da može potpuno. Ko je isti u drugoj? Ona bogatašica depresivna. Gospodja ona, da, gospodja. Plavuša. Da. Ona je i nije se mnogo promenila. Stiflerova keva. Stiflerova mama, isti su problemi, sve je isto. I zanimljivo je kako je ceo koncept potpuno isti, samo što se sad ovo dešava na Siciliji. I to mi je u prvi mak malo zasmetalo, jer vidiš da je potpuno isti šablon. Počinje tako što su oni na divnoj plaži, neko je mrtav, sazneš da neko ubijen. I onda idemo 7 dana ranije kad oni dolaze. Ali te uvuku lako opet. Ali toliko je to sve opet perfektno napisano. Yes. I toliko su perfektni likovi, toliko je divna priča cela i toliko ti ima taj, mislim, vidio sam neke komentare kao ljudima, kao nije im najbolji tu humor. Ja uopšte to ne doživljavam kao komediju. To je jedna sjajna drama sa simpatičnim nekim upadicama. Pa ima nekog crnog upadicama. Humora, ima, da, povremeni. Ima humora, ali, da, ima humor, ali nije komedija, nije kao sitcom. Ne gledaš da bi se sad smejao. Ne očekujem ni ja to. Ali fenomenalno, stvarno, i zaista za sad uopšte ne bih mogao kažem da li je bolje ili slabije druga sezona. Mm-hmm. Bukvalno je taj neki kvalitet. Da. Tu se zaustavi sad. Tu se zaustavlja, ali i ne znam šta je na kraju druge sezone. Ali u prvoj, znaš koji je ubica? Ako se sećaš. Jel neko hoćeš priču o nekoj seriji ili da prelazim na filmove? Ne, ja sam htjela da se nadovežem na ovu način gledanja. Ja, na primjer, isto mogu da gledam iz nedelje u nedelju i nekako mi je simpatično da bude tako uzbudljivo. I onda čim se završi epizoda, gledam trailer, pa onda zaustavljam svaki frame po frame da vidim vi šta će tako da se desi. Može. Evo, vi kako tako sejite nedelju. Ali rizikuješ da vidiš neki spoiler. Ja poštujem svakog čoveka koji ima, to je tvoje mišljenje, vi tako volite. Pustite čoveka da, radi da glumi. Ono što mir i ljubav. Želi, to je to. Radi tako ja tako ne mogu. Tačka. Što bi rekao Šapis, to je tako u tvom ovom vicu, u mom je. Ja, koje ti je, jel bi izdvojio, možda nezahvalno pitanje, ali od serije kojima si ti glumio, da bi jednu izdvojio da kažeš, evo, ovo je meni ludilo ili nećeš da si izdvojio? Nisam ja puno igrao po seriju. Nisam? Ja sam igrao, gde sam igrao? Super. Čekaj, glumio si ovde o Milana Markovića, tu si policajac neki, čini mi se bio. Inspektor. Debre. Isto ti bio. Ne, čekaj. To je tajkun, to nije Milan Marković, to vidiš, to je problem srpske serije. A pomešao se sa Goranom Bogdanom, sa Gogom Bogdanom. sa Zoranom Draganom. Ali nisam igrao sam tajkuna, igrao sam šta sam igrao, nečistu krv. Nisam nešto tu, teško mi je to da baš svud. Ne mogu. Dobro, ti hoćeš da i umrem se. Ti hoćeš tajkun beše sa bijelom. Jeste. Ti kad snimaš hoćeš da bingeš, da se to snimi u dva dana, ne možeš da praviš pauze. Ne, nije baš tako. Evo sad smo 5 meseci tajkuna snimali drugog, tako da Aha, znači nastavit ćeš tajkun. Nastavilo se, da. Završili smo. Dobro. Da. Super. Tako da, da ne zaboravim, malo pre se setio, postoje super dokumentarci. Ja volim dokumentarce o muzičkim zvezdama. Sad sam video Cobaina ovde pa se setio. I ne samo muzički zvezde, izašao je ovaj Val Kilmeru na HBO-u, koji baš treba pogledati, ono, hero iz detinjstva. I pogledao sam, evo, pre neki dan dokumentarac o Shane O'Connor. Isto to nisam gledao, da. To je zanimljivo da se pogleda, ona je baš onako slojevita ličnost, vrlo, da kažemo. Vrlo zanimljiva osoba, da. Da, tako da, kažemo, da. Pa ne, ovo što ta cela njena priča i taj ceo koren njenog ono feminizma i borbe za prava žena po Irskoj i tako dalje i tako dalje i onaj čuveni nastup na ovaj onoj dodeli kad je pocepala papinu sliku i tako dalje i tako dalje, pa su ju nakazili posle toga, ali ovaj sve to kad pogledaš onako zajedno i đuture i kad vidiš iz čega to sve dolazi, onda to dobije neki Malo je bolje razumeš. Pa jeste malo bolje, možda je sad prešao na islam. Da, videla sam, ali nešto zbog sina, njen sin je nešto... Ne, sin je, da, izvrši samoubistvo, ali ona pre toga već prešla na islam, tako da je... Ali da, ja sam, baš sam gledao njen koncert u Zagrebu, pre korone, možda mjesec, dva dana, da, i tada je ona isto imala maramu. A čekaj, ona je beše nešto u detinjstvu imala neki, teško drastnije, s majkom imala neki loš imala, odnos, čini mi se. Imala, da, s majkom, majka je bila bolesna, ćale je bio, ne znam kakav, pa je bilo u nekoj katoličkoj školi gde su čuvali, pa je tamo svašta videla, čula i pronašla, pa je se napravio taj neki bunt, pošto oni ćali nije mogao baš da hendluje, pa je poslao kod sestara u taj neki, ne znam ni šta je to, neku ustanovu.
Tako da je ona, ovaj, mislim, zanimljiva je priča. Baš teško odrastanje. Pa jeste, baš zajebano. Pa dobro, onda nije ni čudo što je imala tako burnu, burni da, kasni pa život. Dobro, da, pa dobro, da. Sve ima neki koren. Živo zdrave. Da. Za sad, da. Da, neka. Dobro, hoćemo sad filmove. Ajde, filmove. Ko će prvi? Ti ćeš prvo, vidim da sva pucaš od želje da kažeš šta si gledala. Trept. Znači, vi, prvo, da vam dam kontekst zašto se radim. Vi znate koliko ja volim Harry'a Stylesa. Znamo, mislim da. Naši gledalci znaju, pošto si više puta pričala. Znači, dobro. Mnogo. Dobro. I to je jedini muškarac prema kojem osjećam neku, kako bi rekla, privlačnost čak i kada je u haljini i sa nakitom. Baš sam u fazonu, da, može. A čekaj, a Bowie kad je bio ono 70? Nije mi to nije prosto. Nije to, ovo me jedan kroz jedan radi. Dobro, da pitam fazonu, čim. Vidim ga i kao, da, izašao bi s tobom na dobro. Vidim. Voliš piletinu. I nisam uspela da odem na koncert ove godine. Zdravlje Bože sledeće. E sad. Dobro. On je snimio film. Glumi u filmu koji se zove Don't Worry Darling ili Ne brini draga. To je inače rejterski prvenac ove glumice Olivia Wilde. Da. Kako si bez obraza? Kako da pokupiš od njih za čas? Izvini, ali vi to isto radite. Pa ponekad, da. Izvini, Bepo, dobro. Ele, Nenad i ja smo gledali taj film. Yes. Nenad je zaspao. Moram da vam kažem nešto. Ja sam se jako uznemirala kad sam videla trailer, zato što sam videla da je neka ono drama, razumeš? Čekaj, film ima neke jako loše ocene. Ja ste ovo gledam kad sam videla ima toliko mizernu ocenu, baš da se neko obeshrabrio. Ja isto, kad sam pre gledanja, sam vidio te neke kao dosta onako loše kritike i kao bio sam fuzon, okay, kao, ne znam šta da očekujem. Ali gledao sam film i nije mi to toliko loše koliko su ljudi predstavili, da. ne znam gledaj film, ono... nije toliko loše. meni je poprilično zbudljiv film i onako... Je li Harry Styles go u nekim scenama? Nažalost ne. I pritom, samo da kažem, ruku na srce, nisam sad ganuta tom glumom. Znači nisam, kao, vau! Čekaj, ovo je sad... Sam objektivna. Dobro. Da, nije baš dobar glumac kao što je dobar pevač. Znači, bilo bi teško, ti ćeš to razumeti, zato što znaš kad gledaš nekog da jaka glumica pojede ovog... on je onako... ne znam. pojeden je u filmu. Da, mislim, on se trudi. I imate neke scene kad se malo razvore. Zašto si imala taj uvod od Harry Stylesu od 4 minute, a sad očekivao... Da, o film je sranje. Evo jedne nekorektne... On je groza, ovoga pojela i... Ne, on evo jedne nekorektne fore. Pojao je on nju na početku. Jo, to je tačno. Vidjet ćete tu scenu. To je tačno, jako je lepo to gledati. Nego, čekaj da se vratim. Evo, da izgubili sve. Ne, htela sam da kažem, zanimljiva je stilizacija, zanimljiva je priča. A čekaj, koja je faza? Šta, samo drama, da kažemo, šta? Da, radnje otprilike, ukratko samo, mislim, ovo je ono što je u opisu, nije spoiler. Što se ograđuje, bolje ti da objasnijem. Da. Neko idilično mesto, ono, u pustinji, naselje koje je napravljeno za, kao neke, mislim, nisu oni bogataši, zapravo oni su neki privilegovani ljudi koji rade neki tajni posao i niko ne zna šta je taj posao. I njihove žene su tu kao ono, žene 50-ih, 60-ih u Americi, jedino što rade je da budu kod kuće. Da budu domaćice. Da budu domaćice, da uživaju kod kuće i da brinu o muževima kad dođu s tog njihovog tajanstvenog posla i kao, eto, to je ono. I da ne pitaju čime se oni bave. I da ne idu neki putem, nego samo da, studeti rečeni. Da, imaju kao određeno ono kao gde mogu da se kreću i to. Da, dobro. Da, i mislim imaš taj neki moment gde ti je kao, ok, jasno ti je da je to neki science fiction u suštini, ali imaš opet taj retro ambijent i onda je taj kontrast zanimljiv. Malo mi to postaje, izvini, na onaj sjajan film Revolutionary Road sa Leonardo DiCaprio. Recimo, da. Tako mi zvuči isto, taj 50-te žene kod kuće. Tako neki vibe da ima. Znači, baš napravljeno da izludi ženu. Mm-hmm. Jer je sve u repeticiji, znači to mi isto bilo zanimljivo, znači ono imaš svaki put iste kadrove ujutru, probudimo se, kafa, doručak, da, i onda izlazimo i mašamo pa da, mislim, muževima ali sad, koji znaš... odlaze na posao. Pa baš mi bilo zanimljivo, mislim, onako psiho, mislim, to jeste psiho... A čekaj, kao SF je nekako. Da, SF je u suštini, da, i sad imaš ti žene koje su ono kao ono, lobotomizirane do te mere da kao nikad ne postave nikakvo pitanje, ali
ono malo, malo pa neka pukne i počne postavlja pitanja i onda tu nastaju problemi. Da, da, da. Od, i čega, čega ide zaplet. Čekaj, dobro zvuči zaplet, ali da. Šta je, raspet loš ili je samo jako loš? Ili samo jako loš glumac? Ne, nije ni on loš glumac, nego ova Florence Pugh, kako god da se preziva, ona je stvarno, mislim, ona je kao njene noseća uloga u tom smislu filmu, a stvarno je baš jaka, mislim, i tu osjećaš sve vreme tu njenu dramu, a s druge strane, on jeste kao kontrastni lik u smislu da on, ono, isto lobotomiran i on ide, radi svoje i ne reaguje. Čekaj, znači zaplet u tome kad žena nešto počinje da pita. A gde tu ideš? Fuck! Abort mission. Istina. Meni je stvarno zanimljiv film i raspet je užasno iznenađujuć, neću da spoilujem, ali stvarno neočekivano. Jako, jeste, da. Znaš, bila sam u fazonu, pa dobro, možda ću da dremem. Ma kak i da dremem, čeče, baš sam do samog kraja ovako gledala, nisam mogla da verujem što se dešava. Tako da je zanimljivo. Hoće li se skinuti? Neće. Harry Styles je Bogdanović solidan, ne možda? Aha, dobro, da. Znači, u drugom delu Ne brini dragi će se skinuti vjerovatno. Ali super mi kako si ovo uvela cijelu priču, kako si rekla, ti Bane ćeš sigurno, znaš to kad te pojede neka glumica. Ne, više on kao glumac da zna da vidi kad radi. Ja, to je samo pitanje da li vidi. To je problem s glumcima, što kad staneš s nekim boljim u kadar, kad imaš sreću da staneš s nekim boljim u kadar, onda pitanje je da li vidiš koliko... Ali ne, nisam mislila ti, znači, da stojiš u kadru, da te pojede, nego da vidiš kao, sad jer gledaš film, na primjer, ili predstavu, lupam, neku... A zato ti kažem, generalno, samo pričam o tome kako glumci sebe gledaju u odnosu, znači, na... Znači, to nije kao u fudbalu, kao protiv Brazila, staneš pored Neymara i jasno ti je da ti nisi Neymar. Pa, ali ne možeš da naučiš, kako ti kažem, ako igraš stalno sa FK Nambijom, ili Čičevcem, nije bitno, ali daš, kad igraš sa majstorima, onda nekako te i oni stave u drugi vibe, tako da samo pitanje koliko glumci to vide ili misle sebe da su genijalni i tako dalje. Nema, ima jako malo genijalnih glumaca. Pa mogu, mislim, možda je to i bila namera kao rediteljke da on zaista bude ta kao, da smijem da psujem, ne smijem baš, da bude ono kukavica pogurena, muška, a ona da bude naš aždaja. Pa to je sad problem, znači ti čekaš Harry Stylesa kao baju, nekoga on tu neki Marko, šmokljan. Marko kad se razdrao u autu. Skoro kao na početku filma kad je pojeo Florence, zaista onako uzbudljivo. Da, pa eto, ima bar dve scene. Ne znam o čemu pričati. Da, stvarno. Pogledajte film, ja mislim da ocene koje je dobio nisu realne, uopšte mislim, to nije. Mislim da dosta ljudi ima nešto protiv ove Olivije i da su nju dosta dočekali na nož, jer je to njen kao rediteljski prvenac i kao, pa su ljudi tu, ja ne znam, čak ni te zanatske stvari sad ne mogu da procenim ono, da li ona tu nešto zeznula ili nije, ne razumem se toliko, ali kao mislim da ljudi onako malo su kivni na nju zbog nekih stvari, pa je i zbog toga bilo tih dosta loših ocena, jer ja ne vidim da je film sam toliko loš koliko je dobio te ocene. I da bile su skandalčići tamo na festivalu kad se pojavili, ja mislim, u Kanu, pa je bilo da je Harry Styles pljunuo ovog jednog glumca, pa da su Harry Styles i Olivia Wilde rediteljka su zajedno bili su u tom periodu, pa sad kao da su raskinuli. Znači, koga pa je on pljunuo? Da, intrige. Glumca iz filma. Ali morao je da ga skoči da ga pljune. Ne, bukvalno je lik sedeo i ovaj kako je ustao da... Pošto smo saznali šta se de, zašto ga je pljuno? On nikad nije priznao da ga je pljuno. Sad, neko vidi pljuca, a neko ne. Aha, neko vidi pljuca, neko vidi, neko ne vidi pljuca. Pljuca je oko posmatrača. Pljuca je oko posmatrača, to sam tela da kažem, da. Tako dobro, da, ima gledam neki film gde nema Harry Styles, sad da priča nema do Dunkirku, znači tamo Harry Styles, vojnik. Pa postoje, nećeš mi verovati, ili postoje filmovi gde nema Harry Styles? Treba to gledati ikad? Ajde, recite. Jel bi volao ti da glumiš sa Harry Stylesom? Ajde, da čujemo vas. To što ne, pa šta sad, mislim, zavisi šta je, otko znam, naravno da bi, verovatno, negde, otko znam. Nešto ti sve to zanima, pošto mi ovde ovim malim nekim prostorima, onda uglavnom si već igrao manje više sa svima i onda te uvek zanima šta ima tamo, daj mi nekog novog, da nešto, da nešto drugo, da ti neko drugačije vrati loptu, razumeš, to je tako da, kako da ne. Ali kad smo već kod Harry Stylesa, postoji jedan fantastični rumunski film, koji se zove Bad Banging or Loony Porn, ne znam da ste gledali to, mislim film dobio u Kanu prošle godine ili ove godine, vi ste zaboravio. Znači, ja vas molim da taj film pogledate, pošto to... Kako se zove, reciš jedan put? Bad Banging or Loony Porn. Okay. O jednoj nastavnici u srednjoj školi čiji je
video uradak sa svojim mužem se pojavio na mrežama. Mm-hmm. I tako da je to, mislim, čovjek je napravio politički jedan odnos i prikaz Rumunije i fašizma i škola i, mislim, onako jedan potpuno remek delo. Znači, ozbiljan je film nekad. Ne, pa kažem ti, mislim, dobio u Kanu Zlatnu palmu ili ne mogu setim šta je gde, samo sam naleteo i mislim da ga ima na HBO. Mm-hmm. Nađite, katastrofalno je preveden, ali naćite ga. O, dobro. Tako da, eto, to je, mene to zanima. Mislim da treba pogledaju ljudi, pošto se to nešto prošlo ispod radara, mislim da je potpuno remek djela. Mm-hmm. E, pa super. Super. Da, ja bih spomenuo jedan film koji je isto, čini mi se, malo prošlo ispod radara od prošle godine, zove se Boiling Point. Mm-hmm. I to mi zvuči naslov kao neka akcija 80-ih, ali nije. Film je, pa ne, skroz kad se vidio Boiling Point, zamišljaš nekog ono Sigala. Skip, da. Da, tako nešto, ali film je snimen iz jednog kadra, što je meni jako zanimljivo i što zvuči malo možda pretenciozno, ali je potpuno remek delo. Što si pogledao u mene? Pa ne, zato što znam kako bi ja reagovao kad me kaže kao iz jednog kadra, kao okej, okay, važi, super. Da, ja zato te gledam imaš, tako. Imaš onaj nemački film koji je 2011. Ja mislim da si to pobedio u Berlinu iz jednog je kadra, ali genijalan je film. Kako se beše zove? Joj, sad se znači mozak. A? Viktorija. Viktorija, bravo, Viktorija. Pet Bambija. Za publiku. Ali predivan je film. Yes. Verujem, obratit ću pažnju, ali nije li point što je iz jednog kadra, kako se zove Boiling Point, dešava se u restoranu, nekom fancy restoranu i prati dešavanja sat i po vremena na božićno veče, gde je haos potpuno, ceo restoran je ono krcat, i prati tog glavnog kuvara, i uglavnom njega i ljude oko njega, i kao šta se sve dešava za tih sat i po vremena u kuhinji, odnos njihov međusobno sa konobarima, s barmenima, stres kad nešto ne ide kako treba, odnos njihov sa gostima. Tako da je ovako nestvarno kako je urađen, pritom stvarno je jako to mnogo glumaca i to je onako, ja stvarno sam se pitao i to sam tebe pitam, koliko to treba da se unapred vežbe? To je meni, ta pomisla ti kao zezneš u 75. minutu neku scenu i kao ajmo sad iz početka. Sad ću ti ispričam. Mi smo snimali Smrt čoveka na Balkanu koji je kao snimljen iz jednog kadra, to jest iz jednog ugla, ali smo napravili nekih 5 ili 6 rezova, ne mogu setiti, mislim 6. I onda sad, znači, radili smo komadu po 10-15 minuta, snimali, naravno, imali smo pozorišne probe, vrlo ozbiljne u tom stanu i to smo jako dugo radili. Ali recimo, imamo posljednji deo filma gde sad mi snimamo ceo taj posljednji deo filma i samo treba se namestimo, ne znam da li se sećate filma, nije bitno, ali sad nas tu 6-7 treba da uzmemo neke sveće i da kao oplačemo ovog čoveka koji je tu leži ubijen već 2 sata i, lala, i sad treba samo da izdržimo 15 sekundi ili 10 dok se to, razumeš, da se ugasi polako. Međutim, ja mislim smo to vraćali 15 puta jer je svaki put neko krenuo smeje i to je bilo neizdrživo. I onda sad ja znam koji je nivo koncentracije kao za Viktoriju potreban da se, jer su oni recimo to, posle sam čitao o tom filmu o toj Viktoriji, to su oni sad vežbali ne znam koliko dana, jer to je bukvalno jedan kadar sve, ali ima 10 lokacije po gradu. I ta uigranost i kamermane, cijela ekipa, pa tvoje koreografije. To je pitanje samo uigranosti, to je pitanje nenormalne koncentracije. I tajminga. Da to ti nije ni čak ni predstava, mislim, u tom, to je nešto, jer ovo je bukvalno, znači oni su, ne znam, u klubu, pa izađu napolje, pa jedu, pa u kola, pa banka, pa hotel, pa znaš, tu sad ima svašta što treba da se tajmingom napravi potpuno perfektno i da ti budeš svestan, jer ti ako zezneš jednu stvar, ode sve. Ti sad moraš opet sutradan da dođeš u 5 ujutru i da to sve opet snimaš da bi dočekao. To se ja pitao i ovde, da. Ovde je na jednoj lokaciji kao restoran i to neki hodnik ispred onima. A znaš šta, mislim da su to ozbiljne probe. Ono što se na filmu davno zaboravilo, to nekako se čini mi se sad podrazumeva da ti sad dođeš na set i kao, ha, malo šta, ha, kao ova scena, lala, važi, idemo, kao snimamo, super. Još pročita samo svoje deo. Da, one, pa svoje, oni, znaš, ovi glumci što kao saviju ovo, da, samo da, da su oni i onda kao, aha, evo, koja je to scena, dobro. Tako da ja ne verujem u to, ja ne mislim da može se napraviti bilo šta dobro bez ozbiljnih priprema, pogotovo ako je snimanje u pitanju, jednostavno ne verujem u to. I to, zato je meni teško snimam serije, jer je, skoro su mi zvali za neku seriju, rekao sam, koliko imate po epizodi, kaže 3 dana. Ja rekao, znači 15 strana dnevno. To je
Ne, to je nemogu, mislim kako je moguće, ali to će da izgleda tako i tako. I onda ti, kakav god da si glumac, ne možeš da se izvadiš u tom trenutku, jer je to... Samo štancovanje. Pa samo, stani ovde, rekao sam, aha, važi, kupljeno, idemo, hap. Znaš, ti sad imaš recimo u nekim srpskim serijama, mi smo to gledali i smijali se, ti imaš lapsuse glumaca koji su ušli jer oni nisu imali vremena ponove. Ili kao, aha, da. I to sad kao normalno, aha, ma nema veze to, da, znaš, kao pomijenu se antena, super je, veruj mi, i tako. Tako da, ovaj, verovatno su to ozbiljne pripreme, to su radili neki ozbiljni ljudi. Pogledaj film, glavna uloga je ovaj Steven Graham, čijem ima možda ne znači previše ljudi, on je glumio dve čađave dvocevke i tu je zanimljivo, i tu glumi onog kuvara. Ima ona scena kad izvadi onočka, kaže u dvocevkama, get your fingers out of my soup. Tako da mi je zanimljivo da njega nakon 20 godina vidim ponovo u ulozi kuvara i fenomenalni. I on je fenomenalni, svi glumci, stvarno onako ne dišeš kad gledaš i zaista se pitaš negde kako sam ja nekad tako idealizovao, kako ja cool imati svoj kafe i svoj restoran, koji je ono stres ljudi. Posao sam odmah jednom drugaru koji drži restoran da pogleda taj film i rekao mi je sutradan kao ubiću te, kao da sam ovaj film pogledao pre otvaranja restorana ne bih niko otvorio restoran. Kao, da, treba i Viktoru da pošaljamo, pošto Viktor inače ima jedno od neostvarenih želja, to je da otvorimo News kafić. Kafić ćeš pomozi Bože, ali da, restoran, fancy restoran i to. Pakao. Morat ću pogledati. Ne, obavezno pogledajte, zaista ono, ogromna preporuka. Baš je prošao ispod radara, čini mi se. Meni, malo si me podsjetio kad si pričao o tome na onu scenu, ne znam ste gledali seriju Milijarde. E, Niko, planiram već godinu dana. Da, tu postoji jedna fenomenalna scena koju ja nisam uopšte skonto šta se dešava. Uglavnom imaš dinamiku serije, normalnu dinamiku sve vreme i onda u jednom trenutku imaš tog nekog tužioca koji je jedan od glavnih likova i nekako su završili on i njegov ono nemezis, taj neki biznismen, završili su zajedno u nečijoj kući, da li njegovoj ili jednoj od njih dvojice, i tu je sin od ovog, mislim, biznismena, i onda u jednom trenutku ovaj taj tužilac snima kamere iz kao neke perspektive koja je kao security kamera, ono, sigurnosna kamera, i, ovaj, i on kreće tu da prži jaja za doručak njima. I to traje, ne znam koliko minuta traje scena, 10 minuta, to je u real time-u, bukvalno ono, ceo proces prženja jaja gledaš i ovaj, i ti si u fazonu, čekaj, šta je sad ovo, otkud ova scena? Kao ona scena sa muvom u Breaking Badu. Yes, kada... bukvalno da, samo iskoči ono, ovaj, iz dinamike potpuno i ovaj, ja kao gledam ono i ne mogu, znaš, ništa ne kapiram. I tu se, nakon toga, završi se epizoda i ja odem na internet, naravno, da provjerim o čemu se radi, šta je scena. I ispostavi se da je to omaž filmu The Big Night, koji se dešava, ne znam ko, ono, u prošlosti nekad, iz koje godine film, uglavnom neki maturi klasik, gde postoji ta scena, to je završna scena tog filma i kao ima cijelo objašnjenje zašto su iskoristili tu scenu, kao zapravo, ne znam, simbolizuje ono, ovaj, taj moment u životima tih junaka u ovoj seriji. Mm-hmm. To prženje jaja i sve to kao ono, zatišje pred buru, jer posle toga kreće totalni rat između njih. Ono. Ali potpuno mi ono, znaš, kao sve to snimljeno iz jednog kadra i ti sve vreme si kao voajer neki koji to posmatraš. Ogladiš barem, ono, si spremao jaja nakon toga? Ne, ne, ja kao gledam... šta znači što mi se jedu sad jaja nešto? Gledam scenu i kao očekujem da se desi sad nešto neočekivano, ali ne, kao samo sednu i jedu jaja i kao... Vidiš kako je to majstorski? Jeste, da, serije. Bukvalno, znaš, samo te izbaci ono iz koloseka u momentu, tako da baš je dobra scena, mislim, cela serija je ono baš dobro uređena, ovaj, kad je otišao ovaj lik što je glumio tog nekog prvog biznismena sa kojim se ovaj ganjao sve vreme, ja sam mislio da će da padne serija onako prilično, ali nije. Uskočio je drugi lik, tako da je baš ovaj dobra serija. Ne znam kako se zove, on ima i zanimljiv podcast, i Tarantino mu je gostovao i baš mu je zanimljiv podcast, a ja sam tek posle otkrio da je on pisao, u mladosti je pisao film Pokeraži sa Matt Damonom, kad je imao tipa 30 godina je to napisao i nakon toga je svašta nešto još pisao, tako da očigledno talentovan čovjek. Da, milijarda da isto preporuka, ko nije gledao, stvarno je dobra serija. Je li što neki film na koji će spomene? To je to. Ej, ja bih samo ukratko rekao, na zapadu ništa novo na Netflixu ima, ili All Quiet on the Western Front. To nisam. Aha, još gledao to. Nisam, nekako još treba mi da se nakanim. Treba da gledam. Pa, znaš šta, meni je stvarno super i vidio sam razne super komentare, bilo i oni koji su rekli kao već viđeno, mislim, moguće da ti... Ali ti kažem stvar, samo to što se tiče, vjerojatno na IMDb ugledaš i tako dalje i tako dalje. Da, nabraćam pažnju. E, nikako. Mislim, jedino ako je baš ono
4-6 ili 5-2 ocena. Znaš što sam shvatio? Ako je, ima visoku ocenu, velika šansa da je dobar. E, ako ima malu ocenu, to ne mora da znači ništa. Ne mora da znači, ali da, recimo imaš te, evo ja mislim baš za Bad Banging or Looney Porn. Mislim da je neka ocena tipa nešto 6. Znaš, skromnica neka 6-4, 6-5. Remek delo je. I sad to, znaš, to sad ima, ja znam i za ovde neke domaće ove serije i ovo, oni imaju ljude koji idu da... Da klikću, pa da. Da klikću i da, ali to samo Srbiji deša, ja nisam čuo nigde, stvarno, vratno ima, ali ono baš je... Sveći kada Dara iz Jasenovac imala tipa 10, ocenu 10, to naravno, pa tako. Najbolji ocenjeni film ima da bro. To pa kum. Jeste. A dobro, da, ali ja bih preuzela u obzir ono da je film uzeo nagradu u Kanu, nego da ima ocenu na IMDb-u ono 6. Dobro, ima, kako kažem, nije to merilo sad, naravno, uglavnom je kao, trebalo bi da bude, ali ima raznih filmova. Ali nemoguće da je govno, to hoću kažem. Pa ne bi trebalo, ali ne mora da znači. Da, kad smo kod ocene, to mi je velika nepravda. Jedan od meni u top 10 filmova Things to do in Denver when you're dead, sa Andy Garciam, to ima tipa 6,4. Neko baš ima mizernu ocenu. Ne, nije to garancija, ali opet mislim, kad vidim da je ocena tipa 8 ili 7,8, znam da je velika šansa će mi biti okej film. Ali meni to, za sad ovaj 1899 koji sam pustio stvarno jednu i počeo čak drugu i počeo se smijem, to je nešto 8-7 recimo. Ali kod serija su veće ocene, sve serije imaju veće ocene. Pa jesu, ali ti kažem opet... Naročito kad krenu, pa je taj početni hype, onda ljudi ono kao nagruvaju ocene, posle se to malo izniveliše, ono pa se... Da, svi, da ali... jeste. Baš ide, mislim, ne mora da znači. Ne mora, ali na zapadu ništa novo, stvarno, ko voli ratne filmove, stvarno treba ga pogleda. Sad moguće da ti u tom žanru, posle, ne znam, Apokalipse danas, ne možeš ti sad da napraviš nešto revolucionarno novo i sigurno se tu ponavljaju neki motivi, neke scene, ali mnogo je dobar film. Zaista meni, recimo, mnogo više prije nego 1917. godina koju sam gledao kad je izašla, i to je bilo vreme kad sam se baš nešto bio i naložio da sam slušao neki podcast o Prvom svetskom ratu i baš sam onako želeo da pogledam taj film, i taj film je se recimo nije toliko svidio, mada je majestralno snimljeno ono, iz tih dugačkih kadrova, ona scena kad trči ono, po onom bojnom polju. Ovo mi se film više dopao i to ima sjajan početak, recimo, evo, da ne spojlujem kraj, ono, ali početak ima sjajna scena kako ginu vojnici i skiduje se leševa uniforme i te uniforme prate, onako, to je ona jedna hrpa tih uniforma ono, krvavih, i njih nose na pranje, i onda sledeća scena žene u nekoj fabrici u Nemačkoj krpe te rupe od metaka i onda te oprane zakrpljene uniforme iznova daju novim vojnicima i kako imaš to kruženje ni te istih uniformi, a samo se menjaju mladi ljudi koji ginu. Tako da baš onako jako... Baš divna ono tematika. Pa ratna je tematika, ali... To je rat, da. Ratna je tematika, ali stvarno je... Da, i to jeste poenta tog filma kao i svakog ratnog filma, ali ko voli treba da pogleda. Mislim, ko voli ratne filmove. Osim Ramba. Rambo je fazonu, daj da ratujemo. Daj mi još jedan rat. Gde ratujemo? A prošlom podcastu smo nepravedno izostavili predstave. Jeste. Sram vas bilo. Da. A spremili smo... Međutim, toliko smo nešto odužili... Se spremili prejaka reč, ali imali smo ideju da pričamo o tome. Otišli smo i pogledali. Neko je spomenuo predstavu. Šta sve pošten čovjek mora da radi zbog podcasta, ide u pozorište. Ovog puta smo odlučili da ne ostavimo predstave za kraj, nego da ih stavimo na sred srede. Tako da, ja sam pogledala jednu predstavu, naša prijateljica Jelena Stupljanin nas je pozvala u Atelje 212 da gledamo predstavu koja zove Pristanak, u kojoj ti igraš, i meni se jako dopala predstava. Baš nekako odavno nisam videla ako gledamo s glumačkog aspekta, toliko usaglašenost, ujednačenost likova i stilova i svega, nekako, nešto gledaš i pa si u fazonu, ovaj malo iskače, ovaj kaska. Uvijek to je problem sa pozorištem. Ovde gledaš i u fazonu si, svako je perfektan. I pritom tematika koja je, znači, tiče se i odnos, naravno, odnosa muškaraca i žena, ali tiče se i kako bih to rekla, pa može silovanje u okviru u braku. Pa ne silovanje, samo u braku, da, ima silovanje. I generalno, da. I koliko god ta tematika... Čekaj, ti kažeš meni za ratni film kao uf, kakva je tematika, pa da, ali predstavo silovanju. ne, užasno je zanimljivo to pa ne, što su toj tematici pristupili tako da ti iz tog nekog ironičnog, ono, sarkastičnog odmaka imaš toliko duhovitih i teških, naravno, ali duhovitih momenta koji su odlična i kritika, ali nekako ti bude na i zabavno da gledaš, mislim. Da. Ja moram da kažem, pošto nisam gledao predstavu, ali dan posle predstave došao Nenad i rekao je, tad nismo uopšte znali da ćeš doći podcast, jebote koliko je dobar glumac Bane Trifunović.
To je bio prvi. Ali ne, to nije, znaš, kao ono... E sad, moguće da nije imao neko visoko mišljenje ranije o tebi, pa si ga zato se iznenadio. Kolik zna, tako mislim... se ljudi iznenade sa mnom. Kao, vidi ga i glumi jebo. Ne, ne, pratim čoveka, ali ovde, čovjek. Ovo je bilo, ne znam kako bih rekao, ono... nivo iznad svega što sam vidio do sad, stvarno je bilo fenomenalno. Dobro, hvala, da. Mislim, i... Ok, takva je uloga nekako i ali si ti to baš stvar, iznao znači, super. To je ovo što sam malo pre sam spomenuo. Prvo, imaš scenarija. Tako. I sad to neko mora da napiše. Mi glumci smo uglavnom, meni Ćale jednom kad sam krenuo se bavim glumom, pošto je moj Ćale isto glumac, onda je rekao, sine, na kraju karijere ćeš imati 5 predstava ili 5 uloga. I ne više. Mm-hmm. I to kaže čovjek koji ima preko 260 premijera u pozorištima i ne znam šta je sve snimao. Znači, 5. I to je zastrašujuća informacija. I sad vi da pogledate svakog velikog glumca, evo izaberite bilo koga, Branda, Pacina, De Nira, Gary Oldmana, ne znam, koga, šta god hoćete. Daniel Day-Lewis, dobro, ali on nije svoje planete. Nego i sad, oni imaju svi 5 uloga. Razmislite malo. Realno da, mislim, to je neki maksimum. Nema, da, i Michael Caine ima tipa 5 uloga. Pa 5, ali koga god uzmeš, nabrojat ćeš 5 da pamtiš. Mm-hmm. Ne možeš zapamtiš, mislim, nema više. Mm. Mislim, ima sve to dobro, ali kao 5. 5 je voda. I sad to pitanje teksta, pitanje ovo što si ti rekla na nivou glumaca u ansablu, zato što je to taj pristanak smo radili sad, ja ne pamtim tu vrstu kolegijalnosti divne koju smo imali, koju smo nas sedmoro stvorili tu, gde smo se svi gledali, pazili i vodili računa, jer naravno ne bi više bio to i tako dalje, ali je, ne, kad imaš tu sigurnost i kad znaš ko ti je tu i kad možeš da se igraš i kad možeš da kažeš i kad možeš da primiš bez ikakve sueta i budalaština, onda je rezultat ta predstava. I zato ta predstava jeste, se o njoj priča, zato što to jeste neki drugi nivo gde smo mi uspeli da, ne pričam da je sad to genijalno i šta god, da me ljudi pogrešno ne razumeju, ali to je neki drugi nivo pozorišta gde se mi ne borimo jedni protiv drugih, da, nego ne nadmećete se na sceni. Radimo nešto za predstavu i onda se, kad se tako mazimo i volimo i slušamo i pazimo, onda je to sad ispadne tako kako ispalo. Jeste, da, to se stvarno i vidi, mislim, i super su nekako svako je, mislim, jeste kao kolektiv je sve vreme, ali, ne znam, na početku predstave malo akcenat na jednom liku, na kraju na nekom drugom i sve to nekako, znaš, svako je opet i dobio priliku i prostor da ono, pokaže sebe i da razradi svoj lik. To je lik, prepametno je, napisano. To je jeste, stvarno tekst, je... A ko je pisao tekst? Nina Rain se zove žena, engleskinja, napisala je to kad je negde pred Me Too ili kad je krenuo Me Too, pa je ona pokušala u stvari da taj tu raspravu o silovanjima stavi pogleda i dobro je što je žena i pogleda iz vizure advokata. To je meni super moment, da. I da se malo, kako ti kažem, naravno svi smo to pričali o tome i slušali i sve i svašta, ali ona to samo malo nekako, izvinjava se, onda je to samo malo nekako stavila da pogledamo iz ove vizure i šta se iz nekog fokusa pravde dešava u tim slučajima, jer mi smo dok smo radili na pristanku smo videli da je samo 7% silovanja u Engleskoj procesuirano od prijavljenih i ovo što je jednostavno je teško dokazivo. I onda šta pravda kaže o silovanju, onda šta ti koji govore o pravdi, to jest advokati, šta oni rade kad se to njima desi i tako dalje. Užasno je kompleksno i užasno je, ima i duhovitosti, ali mislim da takav problem i takva tema ne bi mogla baš da bude samo crna. Da, i da, to je vjerojatno zato i napravljeno taj... Da postoji taj da malo i... Pa da, i na težinu mu, i težinu mu upravo daje to što govorimo iz nekog drugog ugla. Znači mi sada tu problematiku posmatramo iz ugla tužioca i advokata. A čekaj, koga ti glumiš? Jednog od advokata. Aha. Da. I to mi je onako jako pečatljivo bilo, tvoja jedna od omiljenih rečenica u predstavi, ja nikada nisam bala njene uši. Koliko sam se grohotom smejala za to. Si pronašla u tome. Da. Ne, zaista mi je mnogo draga predstava, i posebno mi je drago što da se vratim još malo na kao ritam predstave i na odnose među vama, zato što me u toliko mnogo predstava koje sam pogledala išlo na živce to kad neki mnogo poznati veliki glumac onda stane malo na proscenijum
pa onda krene da ga, znaš. I sad svi kao iza ostaju kolege koji su igraju tu predstavu, da sačekaju da se ovaj onako izdiri. Ali ti vidiš sve te stvari. Ja moram kažem kao laik, jer recimo ja u domaćim filmovima, u serijama i filmovima jako često vidim neku lošu glumu, neko recitovanje, baš mi to ono cepa mi uši. A recimo u pozorištu u većini predstava mi bude onako baš dobro osjećaj. Ja nervni slom da bio. Braniću se ćutanjem. Dobro, ja sigurno znate više od mene, ali hoću kažem da ja recimo u pozorištu retko imam taj problem, ali u domaćim filmovima kao gospodel i ko ovako priča. Znaš kad ono savršeno perfektno govore, šta želiš time da mi kažeš? Da li ćete nešto ljuta na mene? Znaš što bi najgore u srpskih serija? Prezimena. Znaš kad krene, sad pogledaj, 90% ovih. Da li si zvao Petrovića da zove Đoleta, jer su bili kod Dragana na... Ko je Petrović, ko je Đorđe, ko je Dragan, čovječe, daje, ne znam. Svađe... Znaš, dobiješ tri informacije u pola meni sekunde. Meni te svađe, ali te svađe kad perfektno pričaju, zašto ćutiš, da li ste ljuta na mene? Kao, niko tako perfektno ne priča kad se svađe. Ok, ti imaš dobru dikciju, ali ne mora... I onda dođe Goran Bogdan kao kontrastiv. Dobro, njega ti tuješ inače. Neprirodno zvuči, da. Gogo sam gledao nešto, neku seriju Slavo samo slike, i pošto ide ovaj sa titlovima. Ja rekao, Gogo, konačno. Ko džubredo, šta se rabite bilo. A dobro, okej, ako se on zezam te račun, pošto se mi namaju tu interna fora, kada dođe 24 minuta, kao ćemo da ga titlujem, ba stvarno. Name je ono za rođen njuz, kao sreće rođen njuz, čekaj, sreće rođen njuz. Šta je rekao? To se zove Gogo Translate, tako zvanje. Da, u svakom slučaju, preporuka za predstavu. I dotakli su se neke stvari, mislim, meni je to mi je onako bilo zanimljivo moment kad žena koja je ali bila silovana i ono na sudu je zbog toga shvati da je advokati odbrane i tužioci se druže međusobno i super su, njoj se tu ceo svet sruši jer kao ona zamišlja da su oni u nekim rovovima da ste vi u rovovima i kad ste privatno ono van sudnice i to je znaš kao to kao percepcija malog običnog čoveka kako percipira sistem ono znaš i to ti je kao, ja sad evo prva asocijacija na tom je recimo Duda Ivković i Željko Bradović su bili treneri Olimpijakosa i Panathinaikosa i sad gori Atina ono završilo se neki play-off i neko ludilo koji se tuku, biju a njih dvojica sede u restoranu naravno, jeste, kumovi, to je to, pa, da. Čak i kumovi, mislim. Da, kumovi su, naravno i Željko i Duda sede večeraju, pričaju, šale se znaš, druže se, a ovamo gori sve oko njih, jeste, to je to, da. Naravno. To i dobar mi je moment, pošto je engleska autorka, da sam shvatio da zapravo silovanje u braku je nešto o čemu ljudi izgleda ni tamo nije ne znaju dovoljno, nego ne shvataju da to postoji uopšte kao fenomen. Postoji. To je ono, mislim, vidimo iz samog teksta da i kako se zove tužilac, zaboravio sam mu ime. Bojan Žirović. Da, koji je kao, jel to na kraju... Da, ko glumi još nismo rekli. Bojan... Da, vrlo je bitno da pomenem da. Sve. Znači, evo, Bojan Žirović, evo ja ću. Evo, možeš ti, znaš, napomenu. Moje divne ljude. Znači, Bojan Žirović, Jelena Stupljanin, Jovana Gavrilović, Marko Grabež, Sofija Juričan i... Tamara Dragičević, naravno. I, je li to sedam? To je to, da. Sedmor. Jeste. Ako si jednog zaboravi, od nas sebe se zaboravi. Ne, Sofija je tu jedini zapravo lik koji je u kontrastu odnosu na vas, ali meni je ona isto... Ona, no, fantastično, da. Svi su. Da, ali tela sam se isto da dovedžem ovo što Nenad pričao, mislim, poklopilo se da smo nedavno snimali neke priloge za regionalnu emisiju Robin Hood koju radimo i tema su bila silovanja i jedan od zastrašujućih podataka, na primjer, je da u Crnoj Gori svaki, na primjer, treći muškarac i svaka peta žena smatra da silovanje u braku ne postoji. Znači, danas, as we speak, da. Postoje ljudi koji misle da silovanje u braku ne postoji. Da, ali da, iz ove predstave ja zaključujem da to nije samo slučaj, nije slučaj kao samo kod nas. Da, očigledno je to problem širi. Ali mi o tome i u našoj predstavi govorimo o tome da li ti je rekla ne. E, pa to je meni jako bitan moment gdje prosto da ljudi makar shvate to da može da se desi silovanje i u braku između ljudi koji su decenijama zajedno i muž i žena su, ali da, postoji taj problem, da li ti rekla ne. Da, samo da li ti rekla ne, to je sad kao, sad je tako da ima, ja moj lik izgovara
sad je tako da uopšte ne moraju da se brane, dovoljno je samo da kažu ne. Da, da, da. Da. Ja, ali su, da. Ne, sam pitam, ne vezam za ovu predstavu, baš sam to Hristinu Popovića baš gledao kod Galeba i super jednu stvar pričala koju nisam nikad razmišljao, baš sam se zamislio nakon toga, nešto o nju pitao kao kako je teško ući u ulogu i cela ta priča, a onda je ona nešto rekla i to bih to i tebe da pitam, kaže kako je zapravo nekad mnogo teže izaći iz uloge i da vajda čak negde u Britaniji ti sat vremena da, nakon predstave... Mislim da je dva sata u zakonu. Je. Da, ako ti napraviš neki saobraćajni prekršaj, ti možda kažeš ja sam još u liku ludaka i kog sam glumio. A znaš što, čudna je ta, naravno da se ne lažemo, ne uvek, ali postoje uloge gde ti stvarno kad završiš predstavu ne možeš baš da budeš... Znaš, treba ti neko vreme da... da malo izdah, da sedneš, da bleješ jednu tačku i da kao, ajde malo samo da se vratiš. Da, o tome nisam nikad razmišljao, ali vrlo je logično zapravo. Ali, pa jeste logično, samo kažem, ne mogu sad da te lažu glumci, to je stalno mi je, moram da se vratim u život jer je jako teško. Ali nije naravno sve, ali stvarno ja sam imao, recimo, ne znam, Dogville kad smo radili, ja sam stvarno, meni posle Dogvilla trebalo jedno 45 minuta da... kako kažem, da vratim sliku u frame, da se malo, jer nešto nije. Jer tu sam imao, ne znam, sad 8 uloga muški koje treba da igraš i to je isto ogromna koncentracija koja mora sad, ko je ovaj, šta je ovaj, šta ovaj radi, šta priča, čemu misliš, šta, znači sad ti 300 stvari koje inače radiš za jedan lik, sad moraš to staviš u digest na klik na 8 ljudi i to je šizofrenija totalno. Tako da postoje te neke u engleskom zakonu postoji da recimo 2 sata čini mi se posle predstave da se to računa kao smanjena uračunljivost. Da, lobiramo nekako da se to i kod nas uvede. Ja vas molim. Ako imamo neki uticaj. Ako gleda ovo neko ko piše zakone, da, molim vas ono. Ajde, ovo je, da, nešto što nam baš nedostaje. Dajte ovom čovjeku priliku da napravi neko sranje posle predstave i da se vadi na predstavu. Zašto samo ja moram da vodim računa posle predstave? E, kad ste spomenuli predstave, kad ste rekli Marko Grabež, sjetio sam se, gledao sam predstavu, nisam sad skoro, ali pre možda pola godine, isto u ateljeu i fenomenalno je bila Kafa i cigarete. Da. Ne znam, Ja nisam gledali. I ja moram priznam, bio sam dosta skeptičan zato što sam kapirao, ha, to je Jarmušov film, ja sam taj film gledao i nije me nešto film oduševio, mada sam gledao pre 15 godina i inače ime Jarmuš nije u, ne znam, top, ne znam koliko reditelja. I taj film je, koliko se sećam, ono, crno-beli, u svakoj sceni su dvoje ljudi u glavnom kafiću, puše... Kafa i cigarete. I oni s cigarete nešto neobavezno ćaskaju. Ali koliko se sećam, u filmu te priče nisu povezane, nego svaka priča je ono epizoda za sebe. I onda sam ja očekivao će to tako biti u predstavi. Ono, kao, ajde, ono, otišli smo... Ja sam potpuno odlepio na tu predstavu, ali super mi je što je zapravo jesu u svakoj sceni jesu po dvoje glumaca, uz cigarete nešto pričaju, ali svi su likovi povezani i ti tek kada pogledaš sve te priče, vidiš zapravo jednu celinu svih tih likova, ko je s kim, na koji način povezani, koje su njihove priče, a baš ima Marko Grabež i glumi u jednoj sjajnoj sceni, pošto ima ovako i dosta komičnih scena, a i zapravo predstava jako ozbiljna, meni su čak i na kraju i zasuzile oči, ali baš ima ta super scena gde Tihomir Stanić je neki profesor, a Marko Grabež je student i on hoće tu da odloži ispit jer ništa nije spremao i onda on dolazi kod njega na konsultacije i onda oni pričaju o svemu i svačemu i to je jedna potpuno genijalna scena i zaista ono ogromna preporuka za tu predstavu i baš sam se setio kad sam te opitao jer sam posle predstave sam šetao i iz ateljeje Tihomir Stanić izašao i stvarno mi je delovao onako da je on i dalje u tom liku. Jer... Udario glavom u sebe. Bukvalno, tako je hodao i čak, hodao je bukvalno pored mene i čak nisam htio mu kažem, svaka čast jer vidim da ne treba da ga prekidu. Vidim da on je i dalje u predstavi. Momenta, da. Dobro, moguće. Mislim, kažem ti, stvarno, to ja znam ono po sebi, verujem, znam i za druge glumce da neke, naravno, da imaju taj baš da nisu tu, mislim stvarno treba. Dobro, to zavisi od uloge, jer njegova ta uloga na kraju baš. Zato kažem, ne treba sad praviti neku mistifikaciju toga preteranu, ali činjenica da je to. Pa dobro, da, na primjer kao pokojni Nebojša Glogovac u Huddersfieldu, mislim, nakon toga ono izgubi 10 kila, mislim, nakon te predstave. Pa se vrati u normalu. Da, tako da. Eto, to je dobar primjer. E, ali minut samo pažnje da se posveti Marku Grabežu, jednom od najtalentovanijih mladih glumaca današnjice. Mi
smo inače nakon ove predstave prisustvovali dodeli nagrade koje je dobio iz kog, Zoran Radmilović. Zoran Radmilović. Da, dobio za mladog glumca. Yes. Da. I dobar i muzičar, znači on ima i band. Upravo to hoću da kažem, znači multitalentovan čovek ima pored kao toga... Harry Styles. Jeste. On je naš Harry Styles u stvari. Može se reći. Band se zove Koji Koji, obavezno obratite pažnju, stvarno kidaju. E, sviraju u Novom Sadu 20. nekog decembra na nekom festivalu, to sam juče video, ali moguće. Proverite datum. Da, proverite, stvarno su super i on je nekako toliko divan dečko. Tako jest, nekako lepo vaspitan, dobar. Grabež je stvarno multitalentovan dečko i divan. I čovjek i kolega i sve i tako da, eto, ne znam šta bi rekao. Dobrota. Ja sam ga gledao nedavno i u predstavi Amsterdam, o tome ću u sledećem podcastu da pričam. Isto je, mislim, teška isto predstava i on je onako prilično dobro odigrao tu, tako gledajte da... Gledajte isto, Svojskog grabeža i Jeci Stupljanin i ostalike, bila je nova premijera u ateljevu, kao i sve slobodne djevojke. Tako da vas molim da evo iskoristio bih super. Ovo vreme. Da pozovemo naše gledaoce. Drago mi je da si pomenuo jer sam ja gledala predstavu i meni se jako dopala. Selma Spahić je rediteljka, inače nju jako volim. Super, bavi se tematikom, mislim isto je jako zeznuta tematika. Klinke na ekskurzije su ostale trudne. Klinke? Da, mlati, pa 14 godina. Mislim, po istinitom je događaj, jer su negde u RS-u, ja mislim, kod Banja Luke, da se to desilo, da su otišli na ekskurziju i da su se vratile sve njih šest, ja mislim. Ali super je zato što su... Prvo ti, kako je moguće da se to desilo? A predstava se bavi, ne bavi se samo tim pitanjem, nego potpuno ga nekako ne bavi se zapravo njega, nego objašnjava tu decu, objašnjava ceo... Šta je u njihovom mozgu i šta je okolo i šta je... Da bi ti mogao da razumeš. Više zašto se desilo. Pa da, znaš, kao kako je došlo do toga, ali sa svih strana, i roditelji, i društvo, i nastavnici, i obrazovanje, i sve, a ne samo, znaš, ono kao... Danas zato vas molim pogled, vratit ću se u segment filmovi, znači Bad Banging, Orloni Pro. Okay, znači, bukvalno već sam ubedio, gledam da završimo što predajem da gledam film. Da, sledeće eto, na spisku. Od predstava pogledajte Pristanak, pogledajte kao i sve fine djevojke, slobodne djevojke. Pa čekaj, ajde, izreklamiramo, gde ti sve glumiš trenutno, u kojim predstavama? Pa znaš šta, ja sam sad ostao na, posle ove korone se nešto se bar predstava ugasilo. Sad mi je ostao Pristanak, Struje se, koji je u decembru ćemo 100. da odigramo. To je baš onako lep jubilej. I šta mi je ostao? Ostao mi je Veliki Gatsby i to je za sad sve. Sad evo radim nešto u Kultu i u decembru nešto sa Kokanom Mladenovićem treba da počnemo da radimo, tako da eto, imaću još dve predstave. E pa super, gde si igra Veliki Gatsby? U Madeljanu. E, to ću morati pogledati, pošto mi je ta knjiga jedna od dražih, tako da ću eto doći. Pa da, misli sad knjiga, da, ali nešto i dramatizacije. Nije lako. Koje, da, to je. Kad smo kod Kokana Mladenovića, samo kratko da pitam, predstavu koju je skoro režirao u Novom Sadu. Što na podu spavaš? Da, čula sam sve najbolje, jesi gledao ti to? Nisam gledao, ali ja sam, kad dođemo do knjiga, to je jedan od ljudi koje želim da spomenem, koji se zove Darko Cvjetić, to je, da, ajde poslije. Evo, možemo o knjigama sad. Mi sad i prelazimo na knjige, evo izvoli, Darko Cvjetić. Pa dobro, evo sad kad te spomenula si to, što na podu spavaš, to je čovjek iz Prijedora, Darko Cvjetić prvo je napisao taj Schindlerov lift koji... Jo, to sam čitao, to je baš heavy. Sad ovo je što na podu spavaš i priča o njegovom bratu koji je bio u kasarni Viktor Bubanj, on je u Sarajevu na početku rata, tako da je sad to iz njegove vizure, šta se njima u stvari dešavalo tamo. A on je Prijedor, mislim, Schindlerov lift je, znaš već šta se tamo dešavalo, isto vrlo... Pritom, mnogi ljudi ovdje ne znaju šta se dešavalo u Prijedoru, nego što... Nemaju pojma. Da, baš nemaju pojma. Ja priznam da sam negde malo nešto znao. Šta se dešavalo u Prijedoru? Baš ono... Da. Teške ratne stvari. Baš. Pa on je se fokusirao na ta dva njegova solitera, isto je Kokan radio predstavu u Schindlerov liftu u kamernom. Ja samo je, znaš, kao meni bio problem sa tom knjigom, što ona je užasno potresna, ali opisuje taj neki veliku zgradu i kao taj lift povezuje sve spratove i onda opisuje sudbine raznih ljudi u raznim stanovima, Srbi, muslimani, šta se dešavalo, ali sam imao problem što
jako to vuče priča, ali svako poglavlje maltene je neka druga porodica, neka druga tragedija. Ja nakon sedme, osmog poglavlja i sedme, osme tragedije sam već postao neko, malo sam se pogubio, malo sam postao, neću kažem ravnodušan, ali nekako nije mi imao neku nit da ja pratim jednog junaka pa da me to negde vozi kroz knjigu, nego jedna porodica, druga porodica, ali, peta, deseti, sve su priče, nikad gore. Dobro, ali on priča svojim ljudima s kojima živa. Shvatam, ne, shvatam, ja sve to, nego kažem, ja kao čitalac sam imao taj problem da mi je bilo previše likova i previše tragedije, da nisam uspeo više da se nekako vežem za tu celu priču. U nekom momentu mi je bilo prosto dosta svega, ali to je moje mišljenje, znam da prosto mnogi ljudi su na tu knjigu pa baš odlepili. Ovaj što, da, ja isto, i meni je što na podu spavaš isto potpuno ovaj remek delo i da je to ono, uzbudljivo. I uglavnom u, ovaj, u zadnje vreme što čitam ovih, pojavili se ti neki sarajevski pisci, bosanski, koji me stvarno sad valjda iz ove vizure kad je rat prošao, ja više ne mogu o ratu i ovde mi je i muka mi je da slušam i gledam, ne znam više šta bih saznao. A opet s druge strane su sad iznedrili i tog Darka Cvjetića. Ima fantastična knjiga Damira Ovčine koja zove Kad sam bio hodža, koja je isto ovaj, stvarno jedno malo remek delo i treba se pročita u svakom smislu. Ovaj, i tako ti neki ljudi koji te to sad malo valja kad to nešto malo prođe pa kad to malo prežvakaš možeš da govoriš o tome. Ja mislim da je verovatno ovaj, smo rekli sve što smo, u stvari nismo rekli sve što smo imali da kažemo u tom ratu, ali ovaj, je valjda potrebna neka vrsta distance pa da se nešto napravi. Tako a možda da i malo nekako pauze, ja sam primetila kad sam došla da studiram u Beograd, u jednom trenutku svi su samo se bavili, znaš, i film, i predstava, i knjiga, i onda nekako ne možeš više s tom ratnom tematikom, nekako ti bude previše samo toga. Ja ne mogu više, ja stvarno, mislim, ovo sad sam morao spomenuti, ali to mi je kao, eto, vratite, vučete, kao da, blank feđin i ne znam šta, ali to je, mislim, jednostavno, valjda ljudi negde moraju da izbacite. Naravno. Ali ja ne mogu više to gledam. Ali nekako primećujem da zašto sam to ovo pomenula? Zato što mi se čini da u jednom trenutku se malo zaustavilo s tim, sa tom tematikom. Sad se, zato kažem, zadnje dve godine, tri ili, a dobro, Schindler ima malo više, nema veze, ali kao nešto su ljudi krenuli da opet piše. Ja sam u stvari pročitao letos taj kad sam bio hodža koji me stvarno onako baš mi se... Ko je to napisao? Zvini, nisam čuo. Damir Ovčina se zove. Aha, čovjek, okay. Iz Sarajeva. Tako da mi je to to me malo vratilo ovo pa sam opet počeo da mislim o tome zato što je stvarno napisano nekako drugačije i iz nekog drugog mozga i ta priča je stvari savršen. Dobro. Filmski savršen. Ko je još čitao nešto ovog meseca? I moja knjiga se nalazi u torbi. Te hoćeš da mi daš knjigu? Molim te, izvini. I dok dođe, ali znam da ajde da zeznamo rat, ali ja sam sad setio, u stvari sećam se zadnjih godina i po dana gospodina Karla Uwe Knausgora, sad ko ima živaca da uzme tu moju borbu i da pročita. Stigo sam, posljednju nisam pročito, posljednje najdeblje, stigo sam tipa, da li je posljednja šest ili šesta, pet? Šesta. Ja sam prvih pet pročito, ali ja šestu ima hiljadu strana, hvatam za ali. Zna, isto sam se uplašio od hiljadu strana, ali je fenomenalno. Ne, ono je ludilo i ono je jako teško neko objasniti zašto je to remek delo i zašto ti čitaš na 1000, na 2000 strana njegov život i tolike neke detalje i jako je teško objasniti što zato je ta knjiga. Zato što se prepoznaš, zato što čovjek shvatio da od fikcije, ne, on to i priča u toj knjizi, kako, mislim, koga zanima fikcija i ono kad počinje oni njegovi prvi radovi, šta je on sve pisao, izmišljao neke gluposti, tako da i to mi je divno što je stavio i nekako se ogolio u svakom smislu. E to, nema kočnice, on zaista uopšte, ali nije ni čudo što je zato ne priča sa celom porodicom i sa prijateljima, jer bukvalno nema kočnice. Što teško je, da, ali opet bi ja sad voleo bih da čujem tu drugu stranu ipak, možda, da, znaš da. Kako imaš svako ima neko pa svoje jeste, viđenje, da, to bi bilo zanimljivo. Stvari onda moraš da čuješ sad šta ta žena u stvari misli, šta sad brat, šta je... Jel šta ona stvarno takva, da? Ona će dobiti dokumentarac na Netflixu, kao moja strana priče. Pa niče, ne znam da li se oni, ja mislim da su oni ostali, on je čak posvetio knjigu njima. Ja mislim da on sad ima neku novu ženu, da ovo četvrto dete što čeka da to nije sa ovom ženom s kojim ima troje. Ja mislim, ali ajde možda evo nisam... Evo te odobrava. Jel tako? Evo jeste. Znači, ipak i taj bio fazon, ajde zajebi me. Peta knjiga o nama, ajde. Ne mogu više ovo. Teraj se u tri lepe, i ti tvoje knjige. Ne vredi ovo, zajebi. Ali zajebano na toj novoj ženi, kad ona zna s kim ulazi u brak,
kao okej, okay, znači svaki detalj našeg braka će ljudi mora čitati. Mora da pazi šta radi. Znaš šta, postoji neći. Jedna predivna stvar kod žena, a to je da ne gubi nadu da će s njom biti drugačiji. Ovaj će biti drugačiji. Ovaj će biti drugačiji, ja ću uspeti da ga promenim. Pazi, ili to, ili je pragmatično napravila predbračni ugovor sa stavkom nema pisanja o meni. Ili pišeš i kao na račun legne toliko nije, i toliko. Ja mislim da je on to tad uradio, ja mislim to neće uraditi opet. Nekako mi se čini da je ovo baš da sad ta jetra prosula i da je to sve što on misli da se desilo. Jer ti imaš sad i u ovoj knjigama kad se javljaju stric i ne znam ova i ona i pa kažu kako možda lažeš da se desilo. Sram te bilo i tako dalje. Ali da, on to i priča kako je otprilike to je njegova memorija i njegovo sećanje koje je da on ti se sećaš sada sa 40 godina dešavanja kad si imao 7. Znači on da. Je svestan da to nije, možda nije od bilo A do Š baš tako. Da, ali to on tako rekonstruiše u glavi. To je on. Ko zna šta je istina, šta su stvari desile. Upravo to, je, da. Ali bez obzira, znači meni je bitna ta njegova vizura, u stvari njegove refleksije na život i na situacije. I što on kaže, ja bih samo volio da moje deca odrastu i da mene mrze. Ne mora nikada da se javiti. Meni je to, u toj knjigama njegovim je nevjerovatno što ti to čitaš i to je stvarno, svaka knjiga ima po 600-700 strana, ne znam koliko to je, 3-4 hiljade strana ukupno. Da. I što ti stvarno u nekom momentu, ste čitali vas dvoje? Ja ne, nisam. Ali dobila sam preporuke baš od te, moram da čitam. Što ti uletiš u deo gde 50 strana bude stvarno dosadno nešto, ali tebi dalje to vuče, toliko ja, te jest, usisa od jest. Starta da ti želiš da dalje vidiš šta se dalje dešava. Ne, ima u posljednjem delu, ima recimo, ne znam, 400 strana o Hitleru, o njegovoj Mein Kampfu i svi kao, i sad on kreće sad zašto moja borba, rekli su mi svi Hitler i on kreće u analizu šta se Hitleru desilo odjednom, znači sad odjednom, ali to odjednom traje 350 strana ili 400. Detaljan je čovjek. Je, ali bukvalno je onak, baš ga je, ja nikad nisam pročitao nešto tako o Hitleru. Znači on je stvarno očigledno pročitao sve što treba pročitao o Hitleru. Ja koliko sam shvatio, on velja kad je objavio prvu knjigu, on čak maltene nije znao da je moja borba i naziv Hitlerove knjige, ali otprilike uopšte se nije udobljivo. I onda kad su ga valjda ljudi toliko prozivali zašto mu se zove knjiga kao Hitlerova, onda bi vazono, ajde vidim, ko je taj lik bio? Šta hoće taj čovjek? Čime se momak bavio? Zašto se on borio? Tako da je to, da, ima, slažem se da ima, ali mene toliko, baš me goni ko da sam binđovao neku seriju, pa čekam da se završi. I kao, šta će sad? To je dobra knjiga. Da, tipa u trećem, prve dve su onako baš ozbiljne, onako govori o svom braku, razvodu, ženoj depresiji, očevoj smrti, a onda u trećoj, četvrtoj se vraća u detinjstvo i da. U studentsko dobu. I to je meni super kad jeste, ono, je on je tu student, kao još uvek je nevin, i cijela knjiga je zapravo on koji pokušava da smo varili pa predio nekoj školi, ovako ima dosta humora u tema četvrte knjizi. Jako je duhovit. Da, ali je, u stvari ono što mene najviše zanimalo, to je da on kao introvert očigledni, da je u stanju, kako njemu mozak radi, gde se ti sad ono, bonduješ s njim, da sad kao taj introvert koji je u stanju da napiše šta bi on sve rekao da može da priča. Ne. I da viš kako se on znoji na roditeljskom u vrtiću i da mora da izgovara onaj small talks i tako dalje i tako dalje. Meni to u stvari, taj kontrast mi je fantastičan i onda kad to sve napiše i svoje vizure introvertnog ortaka, onda to meni remek delo potpuno. Slažem se, to je velika preporuka, ali nemojte da se uplaši par hiljada strana koje ćete meni vidjeti. Meni isto jako obimna knjiga koju sam pročitala, ali isto u jednom dahu, jer me tako uvukla Kopenhaška trilogija od ove Tove Ritlevsen. Kupio sam na sajmu, nisam još. Ja sam isto uzela sajmu, nisam. Znači, ona je kao jedna od najznačajnijih danskih spisateljica i žena je imala užasno zeznut život. Ona je imala nekoliko brakova iza sebe, jedan muž je navukao na opijate, jedva je živu glavu izvukli, na kraju se mislim i ubila, ono, jer kao nije mogla da izdrži. Opet spojilo. Pa, brate, to piše na korici. O, to piše na korici, nema me zabavati. Šalim se, bre. Ono što mi je ovdje bilo zanimljivo jeste što ona piše, znači, o svojem detinjstvu, mladosti i kasnije o zavisnosti. To su tri neke celine. I jezik kojim se koristi na početku onako biva jako naporan, jer ona kao piše kao devojčica. Te rečenice su jako simplifikovane, detinje, kako i kako sad dete govori i kako dete pojma svet. I onako taj deo je poprilično velik. Ja sam očekivala da će taj deo oko zavisnosti i te cele priče u kasnijem dobu biti mnogo, mnogo obimni, međutim ne, tome je posvećeno, čini mi se, mnogo manje stranica nego što je detinjstvu i mladosti, gde je najveći akcenat stavila na to kako je doživljavana devojčica tih godina u Danskoj, šta je njena uloga bila i odakle to da se ona drzne da piše.
Mm-hmm. A iako ti, znaš, kao sad pomisliš kad sa takvim životom da ćeš da dobiješ dosta priče o tim, međutim ne, o tom odrastanju i mladosti je onako baš bio ključ cele knjige, a da ovaj deo oko zavisnosti, oko onako poprilično zastrašujuć, uopšte nije toliko odlazila daleko u tome, to je jednaš ono, verovatno i njoj bilo. Ko Bekim Sirenović, to sam ga video, jesam, yes, da to je isto to, eto. Manje više. Da. Nego, te ja si pričaš o ovoj da, knjizi. Da, ja čitam, pa kao mogu više knjiga da pomenu. Inače, moram samo kada mi prema što počne priča. Znači, ja sam ti pozajmio knjigu. Znači, vratila mi je origami. A, to je zato znači, što... Znači, ovoj ženi nemojte nikad knjigu da pozajemljujete. Znači, ja sam rekla da ću ti kupiti. Savila je svaku, svaku drugu stranu savila. Marko prezire kad se ovo radi u knjizi. A kako da ne prezireš? Znači, ne, pogledaj, bukvalno... Moram zato što mi je onda lakše da znam tačno neka lepa rečenica koja mi se svidela. Znaš kako ja to radim? Ja podvučem olokom rečenicu. Ja zapišem u notovima na telefonu. Ma, druže, zapisati. Kao ta i ta strana o tome, da. Znaš ti koliko? Pa slikam i čuvam. Znaš šta mi znači, na primer? Znači mi zato što onda kad posle ne znam koliko vremena, kad poželim nešto da se podsjetim, ja samo otvorim i tačno mogu da... A meni je lakše da podvučem tu jednu misao nego da obeležim celu stranu i da onda tražim jednu misao. Znači, ova knjiga Nobelova nagrada 2022. Godine za... Po obimu rekli bismo da je suprotnost Knausgoru. Jeste, jeste. Čita se bukvalno za sat vremena. I nije da ima sada neku, kako bi rekla... Tak, nisi rekao kako znači... Za posebno to se zove, Annie Ernaux je napisala. To je francuska spisateljica. Ovo je više kao neki tekst, duži tekst o jednom... stanju u kojem se u kojem se nalaziš. Znači, knjiga nema sad neku radnju koju ti pratiš za vreme, nego imaš lika koji je, kao što sam naziv knjige kaže, zaposednut. Da, znači, pošto ja čitam tu knjigu, da... Je, šta se desilo? Ona je ostavila svog muža ili dečka? Ona se razvela, imala je dečka, ona je starija njega malo, ona ga je ostavila i on jednog dana saopštava da ima novu ribu. Mm-hmm. Pritom, oni ostaju u nekom kontaktu. Ono, da, samo što nije objasnila da taj kontakt nakon da seksualne prirode ili prijateljski? To me isto je super. Znači, ona ti... Joj, to sve jedno uopšte nema nikada. Upravo to. Znači, ti saznaješ za to koliko likovi imaju godina tek na polovini. Njihov odnos nije ni on bitan. Ona ti toliko na hiljadu načina stavlja do znanja da ništa od tih informacija koje ti možda poželao da imaš nisu bitne, nego je bitan njen osjećaj kod tog trenutku. Ali je dobro što nije oni kliše da je on nakon nje našao neku mlađu, nego on je našao stariju. Ali ona je starija od njega. Pa, da, ali ona ima 30 i nešto, a ovi ima tipa 46, ovo njegova nova. Da. Eto, i mislim, ja kao žena sam... ja kao žena. Mislim, ne znam kako vi, muškarci, ali... Ja sam isto ovako luda. Ja potpuno razumem da stokuješ ono. Da, ona postaje, da, ona kad sazna da ova ima novu devojku, postaje opsinuta njom i pokušava da otkrije kako se zove. Ona neće da kaže, samo kaže predaje. Aha, predaje, sad profesor. I kreće ona. Srednja škola, fakulteti, u kom delu Pariza. Pa onda googla, pa šta predaje, pa kako izgleda. Svaka žena koja je vidjena u ulici 40. godinama, možda je ona, ne, možda je ona. Ne, potpuna opsinuta. Ali pazi, ja to razumem zato što ja sam sa nekim svojim opsesicama živela u harmoniji dugo, dugo meseci vremena, ne konkretno možda za ženu, ali za nekog muškarca ko se ufiksiram, bože moj, nek baci prvi kamen ko se nije nekad ufiksirao za neku ženu, šta, niste? Sama si ovome. Ne, ali nek naši gledaci pišu u komentarima. Ne znam šta znam, kako ufiksiram? Opsedneš se, razumeš, znači si se opseo nekad u životu nekim. Opselo. Rekli su, bar, ovo neće biti intervju, priča, da li si bar nekad bio opsednut? Šavark, čak nisi bio opsednut. Pa ne, nego što sa kopoliranje, mislim, mi ne možemo da razumemo šta joj je. Ne, pazi, čekaj, samo pitamo o nivou opsednut, ali kao sam stalkovo nekog, pratio ga ispred kuće, čekao u... A dobro, ne, pobogu, nisam ni ja to radila. Ne, možeš sad kao da... Ja sam samo prolazila jednom ulicom neko vreme. Naoružana. Ne, šetala sam se, ali baš samo to. Ja imao šrafciger u torbi. Ja moram da kažem da mi to ima logike ako si ti ostavljen. Pa kao sad hoćeš da saznaš ono kao zbog koga te ostavio taj neko, šta je taj bolji od mene, čekaj da vidim ko je šta je, znaš, u tom smislu. A logika ti nije na pravoj strani. Ovo mi je čudan moment da su oni, kako sporazumno, ili ona njega čak. Ona njega ostavi i on nađe stariju, znači dupli obrnuti kliše. Da, to mi je čudan moment u celoj priči, jer kao da, očekivao bih da nju ne zanima on, jer kao očigledno nije bio dovoljno dobar, čudno, ostavila to, ga i... neko vreme s nekim, onda ti već to, kako ti kažem,
pokušaš da prodreš u mozak, šta sad? Da. Možda, možda da, ovaj, verovatno da ima, ali samo je onako... A i nju je to više kao ženu dotaklo, jer se ona opsela tom ženom, ona se nije opsela njime toliko, nego tom ženom i, šta, i kako ona sad sve to zamišlja da oni rade zajedno. I meni je to, mislim, ono što mi se sviđa jeste što ona toliko iskreno ide do kraja, da ta njena opsednutost kao lična u jednom trenutku postaje univerzalna. Možeš da je razumeš na jednom... A to ne već sa ženama, ne budu da generalizuješ. Ne, ne mislim, ne mislim, ne mislim, zato sam vas i pitala. Ne, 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 ne mislim, nego sam rekla, ja kao žena razumem, pitam vas kao muškarce, da li ja ste vi... Ja moram priznam, čitao sam knjigu i nije mi toliko uvuklo, onako... Pitka je, lako to ide i ima tu i nekog i humora, ali nisam uopšte se toliko pronašao u tome. Mador, ja sam ono u braku i 10 godina nisam imao te osjećaj kao to no. Raskidi, nova devojka, no, no. Nov dečko, šta se tu dešava, ko je to skim. Zaboravi si kako to izgleda. No. Dokaz da, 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 kao da, dobro, tako da možda se nisam u toj smislu identifikovao, ali super mi je početak, na prvoj strani ima to kada ona priča o njihovoj ono odnosu i kako se ona svakog jutra budila i hvatala se za njegov penis u erekciji, a to uopšte ne piše kao neko što seksualno, nego to je kao njoj neka sigurnost. Da, ona se za nešto uhvati, to je njoj neka sigurnost. Kao otprilike, samo da ustane. E, čisto to, da se podigrem, lakše mi je. I počinje knjiga tako kao, wow, ovo me nisam razmišljao na ovaj način, ali okej, okay, shvatam negde, ali nije me u tom toliko me nije dugo držalo. Malo sam onako s pola mozga čitao u nekom trenutku. Meni se svidjelo, da, nisam nešto bilo dovoljno, sam očekivala da sad tu postoji još nešto da se desi. Međutim, ono što mi se, kad sam kasnije malo mi se sve sleglo, svidjelo je upravo to što sam nekako zaboravila i na sve što, sem na taj osjećaj o kojem ona piše. I on, onda, stvarno ono što sam malo prekla, nekako postaje univerzalan, pa u tom smislu ta opsednutost ne mora da znači opsednutost samo ženom, može muškarcem, može nekim ono potpunim decom, može sobom, poslom. Znaš, svako je nekad bio lud. Tako je, neko na više puta. Da, na kraju se, do kraja se bilo pozvom, kako se zove ta riba da je nađem na fejsu? Bukvalno. Da, znaš šta, to ti je isto kako kad gledaš ovog Damera, recimo, sad se vraćam na serije, ali isto ti sad kao se pitaš kao čovek, jel to, jel moguće to tebi da se desi? Kao, mislim, ja mislim sve može svakom da se desi, tako da uopšte nemoj da sad kao ovo je... Naravno da može se desiti muškarcima, verovatno još i gore. Pa da, mislim, pogotovo što nije ovo sad neka toliko ekstremna situacija kao, mislim, kao Damer. Ovo, znaš, može bukvalno svako da upadne u taj lup, ono, u nekim okolnostima, tako da... Jeste, i što je najjače, ono, valjda za sve ono što kažeš, ovo nikad meni ne bi moglo da se desi. Ovo ja nikad ne bih... Izvinite, gospođo, možete mi da pridržite za čas piće, samo da vam... Ti si zapravo naša srodnu dušu, tebi samo je ovo... Samo da vam se desi nešto. Ja ću ti pokriće. Ja ću ti ispričam, imao sam 14 godina kad sam rekao, posljednji put to, ovo nikad neću da uradim, išao sam, kratko je, ali evo, shvatit ćete. Išao sam, znači, bilo je ono... Kao, ne brinite, shvatit ćete. 92. sankcije ludilo, Sergej tu, ja nešto keva šalje, 3 kofera, stvari, hrane, sarme, ovo ono, ja sad da kurir da ponese sarmu za Beograd, ja Užice, sad to 6 sati vozo i prepuni ludilo, ja sednem u neki kupe i ovako preko puta mene sedne neka žena i naravno sat vremena je već prošlo, otvara se pile, hleb neki masni, uzima paradajz, ovako ceo i ovako kako jabuku i ja, znači, smuči mi se i kažem, nikad u životu neću pojesti paradajz ovako. Rez, ja dolazim u Beograd, tu je gazdarica Sergejeva, i ona mi sad, sine, si gledan, rekao, jesam, gledan sam, da, neka jaja, kao ona jaja, hoćeš paradajz, rekao, hoću paradajz, ona ovako, faf, ceo paradajz kod mene, i kaže, evo da ne seče, i kaže mi šta ima. Znači, ali bukvalno, znači, 3 sata kasnije, paradajz, gledam suzica ovako malo. Ja nisam nikad tako jeo paradajz, moram da priznam. Nisam ja nikad, ali tad sam naučio da to nikad neću sebi reći, nikad. Da, sledeća njegova rečenica, nikad neću ljudima koji dođu u gost ovako da dajem ceo paradajz. Sad vadi za nas, ba nema. Desen, uzem, sedite. Donosam paradajz. Ajde, da ne sečemo se. Pa super. E, pa eto. Zanimljivo. Naravučenije. Čekaj, ti si najde teo pričaš o toj knjizi koja je ispred tebe. Da, ja sam teo da popričam o ovoj knjizi malo, nije roman, fikcija i to, nego je ono publicistika o Kurtu Cobainu je knjiga. Tu možemo spojlimo da, da lik na kraju vratno nije preživao. Da, nije preživao na kraju. Sve da, vreme to imamo više, 3 prsta. Pa zato što se ložimo i dalje. Aha, da, okej. Okay. Vrati, da ponedljika bar. Ajde. Ele, ovu knjigu je pisao Danny Goldberg, koji inače bio njegov menadžer kad je Nirvana potpisala za ono major kuću, kad su, oni su prvo bili na Sub Popu, to je bila ono nezavisna indie scena, posup
potpisali za Gold Mountain i odatle je krenulo kao sve to ludilo sa Nevermindom i sve to. I sad ovaj, mislim, ja baš sam onako hardcore fan Nirvane i pročitao sam milijardu knjiga o njima, ali ovo je onako zanimljiva knjiga zato što je imao neku malo drugačiju perspektivu. On je njemu baš bio blizak ono sve vreme. I dosta je onako objektivno pisao o svemu što se dešavalo, između ostalog i o njegovim problemima sa ono drogom, ovaj, i mislim na kraju i o smrti i o svemu. Međutim, ono što je meni bilo jako zanimljivo je taj moment gde on objašnjavao, malo je razbio taj mit, ono koji svi znamo da jel Kurt nije voleo Slavu, nije ono kao nije se ložio na sve to. On nije voleo da ga prepoznaju na ulici, mislično, dok su živjeli oni Kortnju u LA-u, oni su ono, stavljali lažne brkove i kačkete kad idu u market i to, taj moment nije voleo, ali on zapravo jako voleo da izađe na scenu pred 10.000 ljudi i da svira i da ih oduševi, da ih oduva i nije uopšte bio u fazonu kao da se njemu ta slava eto desila slučajno i kao ne zna šta će sa tim. On je jako u profesionalnom smislu bio fokusiran i jako je profesionalan bio u svemu što radi kad je muzika u pitanju do najsitnijih detalja. Da, to je zanimljivo zato što ja kao stalno imam tu tezu da je to borba ovaj, kao Amy i svi to popularnost. A vidiš sad ovo, to je... Jeste, da, on čak, mislim, bar po priči Denija Goldberga, nije imao ništa ni protiv popularnosti Nirvane, mislim, on jeste kao sve vreme bio rasepljen između toga doće da bude i underground i mainstream, ali kao nikad nije bio u fazonu da ne želi da bude Nirvana popularna, on je baš ono radio sve vreme na tome i to je bio cilj, kao on je hteo prosto da... punk, koji je njemu bio ono kao svetinja, da punk postane mainstream i to punk kakav Nirvana svira i da povuče sve te bendove iz Seattle-a i nezavisne bendove koje je voleo, da povuče sa sobom i da ih učini ono što vidljivim. I zanimljivo je da je čak i na vrhuncu ono popularnosti Nirvane, on ono sam, ne znam, crtao majicu Band of Flipper, ono sam je napisao samo Flipper i nacrtao nekog delfina i u toj majici recimo nastupio na Unplugged, onom nastupu poslednjem. Ovaj, sve vreme imao tu neku baš jaku etiku što se tiče nezavisne scene, ali uopšte nije imao ništa protiv da proda 10 miliona ploča ono, i da postanu ultra mega giga popularni. Pa, ovo sad bacio. Maske da padaju. Svetlo, da. Šta je sledeće? Voleo je da svira i Smells Like Teen Spirit, pošto ima i ta priča da tu pesmu nije voleo. Pa, mislim, on je kao, verovatno kao i svaki veliki bend, ono, gadila mu se ta pesma u trenucima kad je morao da svira ono non stop, ali kao činjenica je da je ta pesma ono postala maltene veća od Nirvane ono tako. Koliko da... meni jako što su oni u vrhuncu im taj čuveni Unplugged kao u vrhuncu popularnosti svi su očekivali da će da odsviraju svoje najveće hitove u Unplugged verziji, oni su odsvirali tipa dva najveća hita. Jeste, dva hita, sve ostalo su bile neke ono manje poznate. O tome postoji i ovde, znači on je imao bukvalno, to je jedan deo koji sam izdvojio baš iz knjige da pomenem, ovaj, on je imao svoju umetničku viziju za Unplugged koncert, jer to je obično bilo je postavljeno tako da je to MTV koncert i bend dođe, odsvira koncert za MTV, kao oni sad to mogu da, ne znam, rade što će sa tim i to. Međutim, on je bio u fazonu, pošto su oni imali jako dobru saradnju sa MTV-om sve vreme, on je bio u fazonu, milion puta smo im svirali ono kao kad god su hteli, u kojim god prilikama su hteli, ovo je naš koncert, znači ovo je Nirvanin koncert i ima da prati umetničku viziju koju je on zacrtao. A umetnička vizija je bila to, da ono... Svira Bovija. Opet odsviraju OK Bovija, ali i tu je odsvirao recimo Meat Puppets. Odsvirali su nekoliko njihovih pesama, što je opet jedan od bendova nezavisnih koje on obožavaju i hteo je da im oda počast i da skrene pažnju na njih ono, na taj način. I odsvirao je Led Belly-a, jednu pesmu i ne znam, Bovija, OK. Ovaj, ali bukvalno je bio u fazonu da čak je bilo kad je bilo nekih onako ovaj, nesuglasica oko toga kako treba da ovaj, izgleda taj Unplugged koncert, on je toliko bio zadrt da nije hteo MTV-u da popusti apsolutno ništa, čak i oko dekoracije scene.
on je rekao samo hoće ne znam neko cveće da bude i sveće. I ne znam, neko je rekao, imao je neku primetbu kao pa dobro, ali to će malo da liči na sahranu. I on rekao da, treba da liči na sahranu. I tako da nije odustao od svega toga, ali zanimljiva stvar kod Unplugged je da je on pored svega toga što je kao sve savršeno jel osmislio, kad su završili koncert, on je bio u fazonu, bili smo užasni, ono kad su otišli u backstage, on je rekao kao bili smo užasni, kao nikakve reakcije publike, ono kao nije bilo. Ali publika čekala Smells Like Teen Spirit. Publika, a zapravo ono što se desilo je da su svi u tom studiju gde se snimalo bili frapirani koliko je to sve emotivno bilo, naročito poslednja pesma Where Did You Sleep Last Night. Kada on otpeva onaj kraj i kad mu se raspukne glas i kad sve ono kao deluje da će otići do đavola. Nenaden rasplakaćeš se ti sad dok pričaš. I on završi tu pesmu onako spektakularno. Svi su bili u tolikom šoku da je publika bukvalno u tom trenutku maltene zaboravila da aplaudira, da reaguje, da bilo šta, jer toliko su opčinili ljudi. Viš, dugo nisam slušao taj Unplugged, morat ću ga pustim, sad baš si me ja podsjetio. Ja jesam, ali ja baš se sjećam aplauza, mislim, ja obožavam taj koncert. To je u trenutku kad oni završavaju tu pesmu, to je bilo kao, o tome pričao baš u knjizi kako se zove, jedan od osoblja sa MTV-a, gde Kurt rekao to kao da misli da su bili užasni, kao da su reakcije publike, tako je on to percipirao, međutim ljudi su, kao mogle povremeno da se muva čuje u studiju, tokom nastupa. Lep. Tako da Bane ovako moći. To je magija. Jer toliko su uradili fenomenalno taj izvođenje svih tih pesama, da nikome nije smetalo ni što izvode pesme nepoznatih bendova, ni što izvode obrade, ni što imaju samo par svojih pesama zapravo tu, jer je to toliko maestralno urađeno. Jedini su problem zapravo imali sa Dave-om, njega su morali diskontrolišu, zato što Kurt se bojao da će ovaj prejako da svira bubnjeve, što kao nije trebalo da svira tako. Nije taj trenutak. Da, i onda su mu rešili to tako što su mu dali palice sa onim četkicama. Znam, vidi se. I kao, čak i da hoće da mlati, ne može da mlati. Smirić. Ako hoće da mlati. A otprilike kad su rešili Dave-a, kao sve posle toga išlo glatko. Se sećate vi kad smo kod Nirvane, sad sam se setio kako su bile te neke lažne vesti koje su bile šta da, kad smo mi bili klinci 90-ih, ne znam da li si ti, kad si imao to 12-13 godina, čuo tu priču kako navodno na original albumu Nirvane piše zabranjeno za pse i za Srbe. To je bio takav jedan mit koji ja mislim da i dan danas neko veruje u to. Jer je njihov basista poreklom Hrvat. Jeste, da, ima ti. Ali to nema, ja mislim to ne postoji. Ne, to je lažna vest, ali ja mislim da i dan danas ljudi veruju u to. Ali toliko se to, znači u Užicu mom, gde sam ja tad živeo, znači kao Nirvana se to pojavio, i onda je valjda toliko odjek bio te Nirvane, da je neko morao sad i čuo da je ovaj Hrvat i sad mi moramo mi Hrvati. Pa čim pse i za Srbe i kao šta i moraš da mrziš Nirvanu. Ti gledaš kaseti, ali nema, ali ovo je bugarska, ovo je pirata, ali original kaseti, da kupiš u Americi, to piš. Ti uporedi moj ortak mi je poslao. Ortak iz Miami je kupio, znači totalno je to. Jeste, da, nema verzije to jest postoji verzija da je to bilo na koncertima, obaveštenje da ne možeš da uđeš na koncert i slično. I jedina stvar koja je bila tu jugoslovenska, to je beše, ja sam tražio na YouTube, ali sad nisam našao, sam ranije gledao da oni kad su svirali u Ljubljani, da je izašao prvi da je rekao na hrvatskom kao dobro večer, mi smo Bijelo dugme. Da, to je bilo tačno, da. E, zato bi ga izbacio. To je veća uvreda. To je veća uvreda nego ovo, sram te. Da, uglavnom, da, ove, mislim, ko voli ove knjige ovog tipa. Ja volim, ali meni je obožavam, ali posle onog filma, dokumentarca, isto, da. Ne, to toliko mi je, obožavam i sve volim, ali toliko mi je teško da mislim o njemu. Jeste, mislim, i Danny je to onako prilično otvoreno pisao, da znaš kao dođeš do toga da njima toliko ih je droga uzela na kraju pod svoje da njima čak ni ćerka Francis nije bila dovoljna kao razlog da... Pa da oni su nešto bili nagudrani. Izbora. Ima tu snimaka s detetom, to je stvarno kad ono jezivo je. Da, baš je ono, i mislim,
on opisuje isto i kako su se svi oni u njegovom okruženju borili ono da ih izvuku i šta su sve radili i mislim on se ono u jednom trenutku u Rimu, ja mislim kad su bili na toj nekoj posljednjoj turneji, on se već tu predozirao lekovima i tu se izvuko i oni su mislili kao ok, ovo će možda malo da ga trgne jer kao ipak imaju ćerku, kao valjda će malo da se vrate u normalu i svašta su radili ono da ih vrate u normalu, ali nažalost na kraju nisu uspjeli, tako da. Dobra je knjiga zato što je onako drugačija malo perspektiva i on je to izdelio onako po svakom albumu je jedno poglavlje, pa ne znam, internacionalni uspeh, pa Courtney, pa onako tematski je to nekako podelio, a opet dobro, ide opet u depo, povezane priče. Dobro. Vedle teme, evo, gospodin, dve knjige. E, dve, ali jednu ću, ajde. I pritom ovu treću smo zajedno čitali. Što se kurčiš toliko? Ne, zato ću da jednu, i još sam pričao Knausgoru, sam pričao, smemalo. Tako da zbog toga, evo, ovo ću da ostavim za sledeći put, ali sad ću predstavim ovu knjigu. Miodrag Majić ili Miša Majić ili Sudija Majić, kako ljudi već znaju njega. Pa tako ga znaju najviše, da. Ovo je njegov treći roman, zove se Rudnik, izašao sad bukvalno pred sajem knjiga. I stvarno je dobra knjiga, ja bih voleo kao i njegove prethodne dve knjige da to neko ekranizuje, mada sam čuo da ova prva knjiga Deca zla, da se treba da se snima serija, ili se već, ja ne znam dokle je stiglo. Snimljeno je sve, mislim da se čeka ovaj, da neko kaže da može da se emituje. Aha, dobro, apelujem na tog nekoga ko gledaju podcast. Snimljena je, taj neko verovatno doći će do njega pošto on sve sazna, ali snimljeno je pre, ja mislim, više od godine dana. Da, znam da je bila priča da treba da se snima, da nisam znao dok li je to stiglo. Bog te. Tako da bih volio da se ovo ekranizuje, jedno je ovako, pa recimo, za njega kažu kao piše krimići, ali nisu to kao klasični krimići, ovo je nešto što bi pre moglo se nazove nekim psihotrilerom i zove se Rudnik i negde deluje da je priča o nekom iskopavanju koje nam se sprema, iako se ne zove ta kompanija i taj deo Srbije na taj način i prati priču jednog mladog pravnika koji je onako odrastao u jednoj siromašnoj porodici, s bakom je odrastao i roditelji su mu poginuli i on se zabavlja s jednom devikom čiji otac je jedan vrlo uspešan i moćan čovek koji njemu sređuje da dobije posao nekoj međunarodnoj kompaniji koja planira da iskopava taj rudnik, a on je od te bake njegove koja je umire na početku knjige, nasleđio je nekih 15 hektara zemlje na tom delu Srbije gde oni hoće da vrše ta iskopavanja. I oni njemu, a baka mu otprilike na samrti kaže nemoj nikad tu zemlju da prodaš. To nešto Rio Tinta ili... Ne, znam, odakle je ta ideja? Odakle je ta ideja i... Jel baka iz Nedeljica? Nije, drugo, sve je drugo. Uglavnom, on od svoje nove firme, osim ludilo plate koje dobija i nekih privilegija kasnije, on dobija ponudu od 1.000.000 evra da proda tih 15 hektara, što je kao mnogo veća ponuda nego što to realno vredi, ali on odluči da ode, da ipak od detinjstva nije išao da vidi tu zemlju i tu kuću od svog dede. I on odlazi tamo i kad ode tamo shvati da nije baš priča kao što mediji prikazuju da tamo raste GDP, da se otvaraju nova radna mesta, će taj kraj da procveta. Nemoguće. Već da ljudi tamo imaju neku misterioznu bolest, da je zemlja zatrovana, da ljudi masovno umiru, da životinje umiru i onda on sad ulazi u tu dilemu da li da tu zemlju proda, da li da ne proda, da li da proba da se bori protiv njih, da li da... Moram ti kažem, mislim da se neće snimiti serija po toj knjizi. Misliš, a? Za sad, ali ti bi mogao da glumiš tog lika zapravo. Mislim bi ti baš bio dobar za to. Ali neće se to snimiti. Još evo, možda, evo, ljudi da podržavaju, ako podržavaju podcast, da mi novac uložimo u to sve. A ćerka bogataša Jelena Stupljanin. Eto, može, ja, mislim, ali... Misliš, da, ne, evo vidite, ta podela i autor neće se to snimiti. Ali nije to Rio Tinto, to je drugi neki rudnik. Ne, nisam ja rekao da je to, samo ne znam zašto podsjeća na to. Što ne znam da... Zato što dovoljno je serije, nemamo potrebe sad za još jednom seriju, tako misliš je, da je to tako, zapravo razlog. Da, tako je. Ali dobro, čekaj da prvo da se odobri ova prva kontam. Da, korak po korak. Da, kontam RTS čeka. Stoji na nekom USB-u. Tako da, u svakom slučaju, ko voli takve neke trilere, psihotrilere, zaista on velika preporuka. Ja nisam toliki fan tog žanra, ali Majić mi je komšija, ja sam tu malo subjektivan, znam i njega, znam i njegovu porodicu, onda sam sve njegove knjige pročitao. Zato si ti Erlanda Lua stavio sa strane. Erland Lu mi nije komšija. Erland Lu sledeći put, ako se preselim negde u Norvešku, možda mi bude komšija. Tako da jesam malo subjektivan, ali stvarno, ja više volim zapravo da gledam te neke trilere na filmu i u serijama. Ne čitam toliko često takve knjige, ne znam. Ne znam, ja sam samo čitao jednu knjigu, ali njegove sam sve tri knjige pročitao i stvarno preporuka za sve, pogotovo za ovo Ostrvo pelikana, njegovu drugu knjigu, a i ovo
ovo je svakako. Ti si pravi komšija. Ja sam divan komšija, ja sam divan komšija. Jeste. Ma da, evo i Vidojković mi je komšija, njega nisam čitao poslednjih godina, tako da ne čitam sve komšije. Dobro. Ali čitat ću njega, tako da sledeći podcast. Marko Vidojković. Sledeći podcast Marko Vidojković. Moj segment pisci u mojoj ulici. Ali pazi, znači sad samo krenu mladi neafirmisani pisci da se sele na Zvezdaru kod Marka kako bi mogli da se probiju. Jeste, to je baš bio pakao, znači tako bi jure me s rukopisima svi. Da. Pare za stan u centru neće imati. Tako je. Ili dođu mladi ruski pisci. Da. Rusi se naseljavaju na Dorćola pisci ovdje. Ja sam ruski pesnik romantičar i došao na Zvezdaru. Ajde beži. Ajde Gogolj, paljba. Ajde, imaš ti Rus 100 evra za stan, ti pesnik onda. Da, tako da evo, to kod mene, a da, Lua sledeći put onda preporučujem. Dobro, lepo smo pretresli ove knjige. Hoćemo da pređemo na muziku. Još muziku imamo, da, ovaj, ko će prvi? Oće Bane. Jel Bane žuri ili ima Bane? Bane već, da, kasnije, ali ovaj... Šta? Ajde brzinski muzika. Ajde brzo, reci nešto od muzike, pa onda pali, mi ćemo da nas završimo. Ajde brzo, kazi nešto duhovito, pa... Glumac, kaži nešto smešno. To je nemoguće. Ja sam, s tom muzikom sam nekako zabagovao, čini mi se, pogotovo ovom novom muzikom. Ja to uopšte ne mogu da prihvatim. Znači, ja nemam... Kad kažeš nova muzika, šta misliš? Pa recimo taj trap sad. A dobro, da. To. Ja to stvarno ne razumijem. Ja to suštinski, evo sinoć mi bila neka prijateljica, puštala mi novu Senidu i Bojana i sve, aha, i Radmila i sve to prelepo, predivno, ali ja to, ljudi, ne razumijem. Ali nova Senida ima u refrenu drum and bass moment. To, to je za nas možda. I pritom žene, osnaživanje. Ja sam se isto navukla ko budala. Dobro, ali taj, nije to trap klasičan. Nije klasičan, ali kažem, čuo sam i onaj nešto, oni mišići, ono, ništa to, ne razumijem to ništa. Mislim, nemam nikakav osjećaj prema, nemam ništa. Ne razume. Ne razumem, ali me ne loži, nemam ništa. To je kod, ono, nemam ništa, ne kapiram. Ovo mogu sad kao to, aj drum and bass, čuo sam tekst, pa kao da, ali dalje me to... E da, čekaj samo da kažemo ljudima, znači Bane priča o, Senida izbacila novi album, pesma se zove Senida i na toj, na to, na radu oko nisam te pesme... Nisam mogu rekao da bi izreklamirao, samo možemo sam rekao da kažemo Bojana Vunturišević i Radmila Petrović, naravno, su pisale, između ostalog pisale tekst za tu pesmu i stvarno, čuješ jednom i u fazonu si, nisam sigurno ovo da kapiram i onda naravno tri dana... U glavi sve vreme. Ne, sve kako ti kažem, obožavam. Ali samo nemam imam i ove moje prijatelje u Sarajevo koji su muzičari i tako sve, i onda sad oni izdaju neke albume, ovo ono, i sad kao uvijek se nešto tako sednemo i onda krenemo se zezamo, kako ovo nema sad 6 miliona pregleda, kako ova stvar nema. Zašto ovo, da? I onda mi skapimo stvari da mi pojma nema. Matori smo. Da, u toj novoj muzici, to ono, ja stvarno, evo, priznajem, znači ja veze nema. Mislim, veze nema u smislu, ne razumem šta tu te ljude loži. A čekaj, daš... voliš one starije rep, tipa Marčela, ti znam da ti to kapiraš. Ne, Marčela, da, to mi je blisko, mislim, to nema. Ali ti kažem sad ovo novo, taj novi, znači ja to... Se tako osjećala kad sam bila na Arsenal Festu, slušali smo Crni cerak. I ja sam stvarno bila u fazonu, ja sam starija žena. Moje prošlo. Da. Ne, dobro. Brate, klinci na granama, bre, na granama, i te stvari koje oni pričaju, u stvari to što pričaju, ja ne mogu da razumem. Ništa, i ovo to, reperi, ovo, to, sad ovi novi, ajde, Marčelo je kao, Marčelo znam šta je, ali ovo sad to novo, nešto surreal i ja to ništa ne razumijem, ja to ne mogu. A dobro, šta razumeš, šta voliš? Dobro, da, mislim, to je ono... Pa ne znam, ja sam old fashion za to, ja sam kao ono... Ste čuli za Beatles-e? Ja, znate ovaj band, one četvorice... Čupavi oni. Iz Liverpool. Ja Beatles-e obožavam. Okej, pa dobro, da. Pa ne, izvini. Pa ne, pa ne, ali to je okej. A to se podrazumeva nekako. Ja volim i Rage, ja što kao Rage, ja sad dva puta su mi pobegli sad sa koncerta. Jeste, da, razočarani smo svi. Zapalit ću ih i tako dalje, ali kao, znaš, meni to i dalje loži na tom nivou da kao, jebote, šta je ovo? Na. Kako je moguće da ovo neko napravio? A jel bi sad na Rage-u išao ono fazon? Ma išao bi dole. Ali bi išao u šutku ili bi bio gospodin sa pivom? Ma išao bi dole. Da. Išao bi dole, pa nek ide život. Mada imaju ozbiljnu ekipu dole koji ide po koncertima, ali kao, ajde, idemo ceo paket, šta da radim. Sad mi neko priča da bio na Breakersima ovo 40 godina, nažalost, tu sam bio, i kaže, Gverov, da, i kaže, bio sam i kaže, dovoljno smešno, sad ovi 35, 40 plus, kao, šutka.
Oni, znaš kada se šupio, ali malo sve kao šljus ljudsko. Ali ovako jeste, kao, kao, ajde ja ću tebe sad da gurnem. Idi tamo unutra. To je jedina da. Šutku koju bi mogla da učestvujem. Ja se toliko plašim toga kad krene ta nekontrolisana masa da te drma i da te baca. A nije to nikad baš toliko nekontrolisano. Mislim da ljudi... Ja sam gledala sa strane da, ima, i nije da, bilo ima. Cool, brate. Mene kad bi gurnu jednom... Sa strane nije cool, ali kad si unutra vidiš da je manje opasno nego što je delo sa strane. Jeste, zato što onda i ti guraš druge to i guraju je, tebe da. I nekako tako poskakuješ, ali ja to nisam kao, ta žena koja to može raditi. To ti je kao tornado, najmanje je opasno ako si baš u sredini. Mm-hmm. A, vidiš kako stari pa. Ovaj čovjek je proživio silne tornade. Evo ga svedok. Da. A, dobro, a šta, jesi slušao nešto što je ili nedavno izašlo da ti je okej? Okay. Ne mora trap, ne može rock. Regije. Ali ne znam, sad ti kažem cave, kao, ali to ne možemo, pa to sad smatramo da je nešto pa novo. Pa ne, dobro, da nije, ne mora nužno bude jako novo. I, ali ja sam nekako, ja imam tu vernost prema bendovima koji su uticali na mene. Mm-hmm. Znaš, tipa okay. Ono od Johnnyja Štulića, pa sad ne znam, Dine Šarana, Leto Štuke i to mm-hmm. kao, ja sam nekako veran. To, ja nešto imam, ne znam zašto, valjda ja pamtim emotivno trenutak kad sam neku pesmu skapirao. Ima toga, da, to da. Je onda, to je jako meni sad kao moment. Taj trenutak u mom životu je taj i ta pesma. Ja uloge pravim po pesmama. Znaš, mm-hmm. ja imam taj, i uvek su to te pesme neke prepotopske, ali i onda mi je to nekako tako vezujem. Znaš, mm-hmm. ja i tako mi onda od Beatlesa, Stonesa, ne znam, Cepelina, pa ne znam, Rage-a, Peppersa, Nirvane, do Šarana i ne znam... Si volao Ganse, nemoj me razočaraš. Nisam, brate. Ujebno. Ja mislim da će naš kolega Darko Crnogorac da pulusi. Ko je za ovog čovjeka ovde? Slušao sam, ali nisam nikad bio kao... Nemaš saveznike ovde. Da, sam sam ovde. Zato što ono kao November Rain. I kao, ne, November Rain, to... Da, ono, ajde prvi album, da. Ne, to, okay. Ja i pričam prvom albumu. Da, Gansi su sad izbacili, kad smo ih pomenuli, novu verziju, baš November Rain sa ovim, kako se zove... Trep verzije. Ne, sa orkestrom. Super, zaboravi gde si stao, što bi rekao moj kolega. Ne, ja moram da kažem, meni je tu jedini zanimljiv moment zbog čega sam kao pustio pesmu uopšte da vidim šta se dešava, je što je produkciju radio Steven Wilson i verovatno ne znate, ali to je Britanac koji ima band Porcupine Tree. I to je jako, ono, da kažem, bitan i velik. Sasvim izvesno, ne znamo. Progresiv rock. Čovjek koga ne treba posebno predstavljati. Da, svi znamo ovo. Uglavnom, zanemarite ove neznalice. Ono, 7 eksplodiranih mozgova da, tokom slušanja ovog dela. Ko je slušao band, zna o čemu pričam, ko nije, neka ih presluša, stvarno su oba lika su fazono, oda. Kao, evo ga, vrate. Srodna duša. Uglavnom, bilo mi je jako bizarno što se on pojavljuje u toj priči. On je inače producent za dosta bendova i jako dobro radi taj produkcijski posao, ali nisam ga uopšte vidio u kontekstu Gansa ni na koji način i onda kao samo sam zbog toga pustio pesmu da vidim na što liči. I? Pa ništa, Gansi, mislim, Gans, ono, sa orkestrom. Da. Tako da da, što se Gansa tiče toliko, izvinjavam se našem kolegi Darku Crnogorcu. Da, već smo izvređali Peperse u prošlom podcastu i on je reagovao, sad ove već... A Darko je naš kolega, stvarno mnogo voli Peperse. Ništa nismo taj da uvredimo, samo smo bili upozorni što god. Ne možeš da vređaš Peperse, oni isto imaju... Kao... On je od lepa. Ne, nismo ih vređali. Ja sam rekao da ja posle Indije ne mogu da im pružim šansu i oni za mene više ne postoje, ali što nisu... kapiram da nisu samo oni krivi, da, shvatam, organizacija, ne vreme. Ali kakve oni veze imaju s kišom i sa glubi? Meni više boli onaj nastup koji je bio kod us u studiju. Pa i nastup je bio meni ništa posebno, ja se još otišao na pola i kao baš nekako... Opet pljujemo Pepa. Nećemo, je, zapravo. Nije pljuvanje Pepa, to je istina, mislim. Pa jest, kažu da. Ljudi koji su gledali negdje drugde da je bilo drugačije, ali kao stvarno to u Indiji je bilo kao... Mali je naš kolega Darko gledao sad nedavno u Budimpešti beše i da je, kaže da isto nisu bili nešto epohalni. Ali ja ih ne voli. Da, nema sreće sa njihovim nastupima. A možda amatorili, možda više ne mogu tu energiju da imaju. Nikako da ubode ovaj neki dobar nastup. Mm. A oni baš sportisti jedu, ovaj vegani su. Jeste. Da. I izgubilo se malo. Da, nije sve. To. Da, ubih zdrav život. Da, ali okej, okay, da pređemo na dobre bendove. Marko i ja smo hteli da pomenemo jedan bend koji u poslednjih, ono, ne znam koliko već se ložimo obojica, koji se zove King Gizzard and the Lizard Wizard. Ja znaš da taj bend možda? To je australijski bend. Znači, mozak mu je eksplodirao ovako. Koji ti njihov omiljeni album? Ovako je gledao Nenada. Da, prvi album je dosta. Prvi album je drugi onako, a treći je baš dobro. Tražili su se na drugom. Jeste, ali oni su potpuni fenomen. Dakle, da. Ukratko, to je bend, australijski bend koji postoji od 2012. godine i oni su od 2012. do danas objavili ono nešto 25 albuma. Znam, i slušao sam. Bravo, bre! Eto.
I ne sviđa mi se. I sranje. Ne, nije sranje. Ne, ne. Cool mi je, ali nešto sve i svašta. One su ove godine su objavili 5 albuma, od čega samo u oktobru 3 albuma. Ali to su 3 albuma, full, jako dobra albuma. To nije ono sve što snime objave. Možda i objave, ali to je dobro. Vrlo moguće da objave, ali je to fenomen što je to uglavnom dobro. Znači, retko možeš da pustiš neki njihov album da kažeš, ovo je baš bez veze, neću slušam, nego stvarno šaraju sa žanrovima nenormalno, od ono metala do funka do psihodelije. I stvarno su dobri u tome što rade. Ali sve žanre, to sam nešto sam jeste, povod. Bukvalno sve žanre. I čak oni imaju neke tematske, imaju neke ono death metal albume, ali recimo ovaj poslednji album jako je neki, ima neke onako seksi instrumentale, jako onako relaksirajuće dobra muzika i samo nakon 5 takvih pesama vrlo se opustiš, kreće neki trash metal. Da, ali neka rokačina nije otkuda. I nakon tog trash metal opet neki... Pitam nešto, kad sviraju oni? Sviraju i koncerte. Imaju koncerte, i bili su u Evropi, mislim da ih i moj drugar gledaju da li na Sigetu, mislim, dolaze oni. Ja ne znam kako oni odluče koji će žanr da sviraju, pošto oni mešaju od nekog garažnog roka do metala, do jeste, ne znam. Jeste, da, ali oni su se kao klinci ono skontali još u školi, jer oni sad imaju tipa nešto po 21-2 godine, recimo. Ne, nije više, ja mislim da ne, sad imaju 30-ak. Nisu baš u 40. Mislim da imaju sad 30-ak, da su počeli u, kao moguće, tineđeri. Moguće, da, ali jako rano su počeli, to je suština, i evo sad već imaju gomilu albuma i izgleda da tu postoji neka ta hemija zato što su tako od klinačkih dana počeli zajedno da sviraju. Vjerovatno. I da, to je moment kod njih koji je jako bitan. Oni stvarno kad gledaš i žive nastupe i te neke ono studijske ono snimke i sve to, vidiš da stvarno uživaju u tome. Pa to je suština. I to je ono, mislim, najvažniji moment. Meni je ludilo kad si ti čitao, baš smo išli u Valjevo, pa si čitao u kolima članovi benda, šta ko radi u bendu. I kao ovaj lik tipa peva, svira gitaru, violončelo, harfu, svi su trubu, znači mali princ. Svako svira po 20 instrumenta. Svi su multi-instrumentalisti. Jeste, da, i stvarno ne postoji maltene žanr kojim se ne bave, a to stvarno rade dobro, tako da evo, idite na Spotify ili gde Deezer, znači samo ova tri albuma iz oktobra, barem to bacite pogled, pa... Samo ova tri albuma iz oktobra. Ne, sumalo da zvuči, a pritom album imaju po 10-12 pesama, znači baš... Mene su pustili kad smo išli u Valjevo i stvarno sam se isto oduševila, zato što to što priča ko ide nešto lagano, ali čak i ovo što je agresivno, što a priori nije moj stil, meni nije smetalo i kao bilo sam fuzonu, wow, meni ovo super. Dobro, ajde. Tako da pružim šansu. Nisu kao Beatlesi, ali pružim šansu. Jeste, meni je jako zabavno, pošto gledam, sad je kraj godine i kao uvek gledam te godišnje liste ko šta objavljuje najbolji ono albumi godine i super mi je što se kao nalaze na ono najboljim listama pop albuma i na najboljim listama metal albuma, ono, tako da to sve govori. Oni su sve pokrili. O rasponu, znači, da. Band se zove King Gizzard and the Lizard Wizard. Da, trebalo mi neko vreme da naučim kako se zove. Možeš brzalicu? Mogu li ne sad? Možeš li ne sad? Jeste, da. Tako da eto, ako ne slušate, ono, preporučujemo da preslušate, ako slušate ono, napišite koji album volite, napišite neke utiske i... Pišite tamo nešto u komentarima, napišite nešto. Uvijek volimo da pročitamo komentare. Da. Dobro, ćeš ti ili ja? Možeš ti, ajde. Ajde, ja sam... Samo kažem ti, Bane, stvarno ako ideš, ako žuriš, nemoj ja ti bude glup. Ja idem stvarno. Ne, aj stvarno, nemoj ti bude glup. A mene da ne čuješ šta ja pričam. Ma, pošaljem u mail. Preslušat će podcast. Mogu da gledam. Nećeš gledati, šalim se, hoćeš naravno. Ali, ja volim to u kolima nekad i onda kad, znaš... tako da hoću. Ništa, hvala ti puno što si je obječili. Pa dobro, imali smo gosta skoro 90% podcasta, to je super. Ne, više. Bane traži izmenu sada, zaostano vreme. Nadam se ti je bilo okej. Okay, jeste, bilo mi divno, majke mi, ali sad stvarno moram da idem iz WC. Znači, imam dva pakla ono, i niste mi dali da pušim. Treći ni meni ne daju, tako da ono. E, dobro. I nastavljamo bez Baneta. Bez Baneta, a inače sve vreme snimamo, to sam zaboravila kažem na početku, jako sam tužna, snimamo bez telefona. Nisam mogla da kažem halo policija kad me zezate, mada ste bili ponašali. Nismo te zezali. Ali zato, evo u foto finišu da zablistate. Dobila je svojih 15 minuta. Jeste. E, ali super je Bane, stvarno, baš onako. Kao da s njim svaki drugi dan pričam ovim stvarima. Jeste, fin momak. Da. Da nam svaki sledeći gost, mislim, plan je da i u nekim narednim, nadamo se Viktor će sledeći da se vrati, ali onda možda tamo od sledeće godine imamo još nekog gosta. Da, bit će još gosti u toj sredini. Ne uvek, ali povremeno će biti neki gost i Bane postavio visoke standarde. Jeste, moramo da priznamo. Isto, ima da šaljamo ovaj podcast i da govorimo isto ovako. Budi barem 80% Baneta.
A šta si ti slušala zanimljivo u posljednje vreme? Ja sam inače na Deezeru, nisam na Spotify, jer sam skinula Deezer još pre kad je izašao, kad Spotify još uvijek nije bio ovdje, tako da sam se nekako tu i zadržala. I jednog dana sam slušala Svemirka, jer ja inače volim Svemirka, a vi se samo nastavite da ćutite i nemojte da komentarišete. Čekaj, ja sam bio na koncertu Svemirka, stavio sam bukvalno pored tebe. To je tačno. Pevao sam neke pesme. Doduše, nisam kao, to bilo, meni potpuno to bilo ludilo, to je bilo pre korone. Aha. I bio je koncert u Drugstoru. Ja sam bili zaista, ja sam mislio da će biti fazon 100-200 ljudi, jer ja sam otkrio njih, Šobaja mi je preporučio bend Svemirko i to je bend vrto sa najglupljim imenom. Oni i Nežni Dalibor su dva benda sa najglupljim nazivima, ako mene pitate. I ja sam stvarno mislio da će tu biti 100-200 ljudi. Ja dolazim ono red 100 metara. Da, bilo je baš ozbiljna gužva. Bilo je, ne znam, koliko staje 2000 ljudi. Bilo je rasprada taj koncert. Bilo je rasprada to, ali što je bilo toliko ljudi, nego što su, što su ljudi pevali refrene. Ljudi su pevali bukvalno onako horski cele pesme. Mm. I mnogo je bilo simpatično što su oni na tom koncertu izašli kao obučeni, kao neki Rimljani, ono nekim togama, kao i one venčiće su imali, pa bili su jako slatki. Pa tako su svirali u emisiji. Da, oni su 24 minuta su nastupali dan kasnije. Tako da nije da ne volim Svemirka, ali ja tebe malo zezam za to, naravno. Jeste, ja stvarno sam veliki fan i Žena od vanilije, naš on. Još pitam, to se tako poklopilo da u to vreme je išla ona serija Jutro će promeniti sve. Mm-hmm. I to je jedna od naših domaćih serija koja ima najbolju muziku iskorišćenu i između ostalog i Svemirka su koristili baš Žena od vanilije. E sad, znači meni je kao related iskočio band koji se zove Sjenke. To je neki crnogorski band i nekako su tako nežni i divni. Inače, oni objavljuju pod tim labelom Više manje za uvijek, koji je kontam da je Svemirkov kao kanal. Znači, Svemirko drži monopol na tim nekim sentišima iz 80-ih. Jeste. I meni se jako sviđa taj ceo vibe i nekako mi je prijatno. Kao kad sam slušala Sjenke, imaju par super pesama. Meni jedno od omiljenih Gledam nebo. Ali onda idemo da korak dalje, zašto se zaustaviti tu, otkrila sam malo bolje Fantoma. Fantom je inače objavio neku pesmu Bebo pazi i ja sam naravno bila u fazonu, moja pesma. Kako da ne preslušamo? Pa zato što ide Bebo pazi, ovaj tip je možda prejak za tebe. Ja sam Čekajte, fazonu, baš pesma tebi, bukvalno. Pa sam u fazonu, pa druže, hvala ti što me upozoravaš, čoveče, samo ja nikako to upozorenje da uzmem u obzir, nego poginem ko Manchester svaki put. Poginem ko Manchester? Da, to je isto izraz koji se koristi jer pa, onaj da, ceo... Nije baš najsrećnija referenca, ali da. Dobro. Fantom ima onu pesmu Žena, ako mm-hmm. se sećaš isto. Da, to je u vreme karantine se pojavila ta pesma i ta pesma meni je genijalna, potpuno. Mm-hmm. I mislim da smo mi čak htjeli da ih dovedemo u emisiju, ali da su u tom momentu imali samo tu pesmu i da ne znam, mislim da nisu ni mogli da nešto uživo izvede. E, sad imaju više pesama i stvarno su super, meni je Izvan vremena i to disco verzija genijalština. Tako da ovih dana... Da, znači, kažemo da ljudima čisto da objasnimo, znači, ako nisu shvatili ko voli Svemirka, a to je, kako bi ti to pisala? To je neki retro, to su, jesu neke... Kao synth pop. 80-te neke. Da, ali meni se stvarno jako sviđa, ima i da se džuska, ima malo i da se kmeči, meni je to sve super. Znači, ja baš volim... Onda džuska, onda da kmeči. Da, muzika za kmečanje. Da, i baš, iskreno, ako gleda neko ko zna lika ko je u Fantomu ili u Sjenkama, apelujte, molim vas da naprave neki koncert, jer ja baš jedva čekam da idem to da čujem, stvarno, jer mi je super i onako razlikuju se u odnosu na ostale bendove koje imamo. Treba, bre, možeš ti da izlobiraš, ako znaš nekog ko organizuje koncert i festivali, da napravite neki festival, ono volimo 80-te, da bude Fantom, Sjenke i Svemirko. I zamisli to sveto trojstvo. Ja kad bi pravila svadbu, znači, ja bih volila to bude jedan mali festival. Zamišljam svadbu, ono, Ženu od vanilije, kao dobro, braj, sad daj nešto ti konkretno. Ti ćeš prvi da džuskaš i da se odlepiš. Ja ću da džuskam i da plačem uz te emotivne stihove. A pazi, ako se Kuman isprsi za sve... Evo, ne treba Goran Bregović, ali Svemirko i naravno gde Svemirko, tu Fantom i Sjenke, šta ima veze, malo da se pokažu. Biće tebi na svadbi Kolce od vanilije. Jo. E, ali kad smo kod Kolce od vanilije, nešto mi se čudno desilo. Znači, ja, mislim,
imam te neke guilty pleasure, malo pre Bane pomenuo, kad smo već kod knjige koja se zove Za posjednutnost, ja sam se opsela, ali ne malo. Ja sam tu pesmu Senida koju su pisale Radmila Petrović, jedna od mojih omiljenih pesnikinja, i Bojana Vunturišević, znači čula sam je i bila sam pozorom, možda nisam baš taj deo gde je kao bio dubstep ili kako to zvuči. Drum and bass. Drum and bass, to više ni ne znam. Međutim, bukvalno posle sat vremena ja sam došla kući, ja sam pustila pesmu, ja sam 3-4 dana samo tu pesmu ljudi slušala konstantno. Da, ti umeš da se uhvatiš jednog albuma, da, ali još gore jedne pesme, i ajde što sebe terorišeš nego što nama umeš da pustiš po 9 puta tokom dana jednu pesmu. Znaš kako je moja sestra bila koja je živala sa mnom, znači ona je bukvalno davala mi je kvotu koliko smem i onda je rekla ne može više. A prekoračila si. Jeste, a Viktoru je isto bilo jako teško zato što smo imali Maša i ja slične opsesice za neke pesme i onda kod kuće samo sto sluša na repeater Maša pušta, onda kad kajemo na posao, kajem ja ovdje. Tako da, jeste to ume da bude naporno za neko ko nije siroti baš ljudi. Imaš bre lepo slušalice i onda to staviš slušalice i slušaju svoje četiri zida šta hoćeš. Nije, nekako ja bih volila svi zajedno. Tiš da podeliš sa nama tu emociju. Da, zamisli, znam da ja volim svi zajedno. Zamisli ja kad otkrijem neku dobru metalčugu pa sam fasciniran nekom pesmom pa da uzem da puštam po ceo dan. Jel bi ti bilo prijatno, a? Ne. To ti pričamo. Vidiš. Ali dobro, eto, mislim. Jesi slušala što nešto osim ovog? Ne, ove tri stvari na koje sam vam obratila pažnju, to su bile moje opsesice u prethodnih mjesec dana, tako da bi ostavila fokus samo na tome. Da, ja moram da kažem, sad će zvučiti kao Bane, kao nije da ne volim nove bendove, volim, ali sad ću morati da pohvalim novi album Brusa Springsteena, koji je, zove se Only the Strong Survive, izašao je pre neke 10-15 dana i potpuno genijalan. I to je album obrada, ali ono što je jako zanimljivo što kako on to peva, kako se on unese u sve te pesme, zaista zvuči kao da je on lično pisao sve te tekstove, da je sve te pesme on stvori u tom trenutku. Apsolutno, ono, baš nemaš utisak da to peva neke tuđe pesme i bukvalno svaka pesma, kao ono, ležimo bukvalno onako 100%. Pritom, meni je zanimljivo što ja zaista njega nisam previše volao do pre 2 godine. Ono, volao sam 5-6 pesama, onih najvećih hitova što smo svi znali, ali sam pokušavao raznim životnim dobima da mu pružim šansu, jer svi ga manje više hvale da je legenda i onda pustim ceo album, ne radi me. Pustim posle par godina opet neki drugi album, ne radi me. I bukvalno pre 2 godine sam ga ekstremno zavoleo i to potpuno slučajno zato što sam slušao jedan podcast, Conan O'Brien vodi podcast i on je tu gostovao, a ja sam trčao tog dana i slušao sam njega kako priča i bio mi jako zabavan. I tu je pričao o svom tada aktualnom albumu Letter to You i jako mi bila zabavna priča i kad sam se vraćao posle trčanja kao ajde baš da pustim taj album da vidim da ću sad pronaći nešto i odlepim na naslovnu numeru i naš neki numere i ako sam sad imao debatu s jednom prijateljicom koja kaže mu to otprilike najgori album, moguće da jeste, ali ja sam zahvaljujući tom albumu njega zavolio, onda sam krenuo ono, pročitao njegovu autobiografiju, sad sam ono kupio i kartu sledećeg leta, idem da ga slušam, tako da sam baš onako postao fan i ovaj album je baš jako legao, tako da ono velika preporuka i ako ste poput mene pokušavali da ga slušate i ako vam nije legao, možda nije bio pravi trenutak. Tako sam recimo Bovio tek sa 30 otkrio u potpunosti, do tada ga nisam baš u potpunosti kapirao, a Brusa sam otkrio sa 40. Ja Brusa još nisam skonto, pitanje da li ću, pošto mislim sa nekim bendovima izvođačima sam prestao u nekom trenutku se trudim, ali recimo mene je tako odradio Fleetwood Mac. Isto kao mi to nije bila muzika koja mi je bila zanimljiva i pokušavao sam da slušam ranije kao i nikad mi se nešto kao nije to preterano ono svidelo. I ali u nekom onom kasnijem periodu, samo u nekom trenutku je kliknulo i kao to je to, okej, sad mi je ovo leglo baš kako treba, tako meni da. Je, pogotovo mi je, zabavno mi je kod njih to što imaju onako gigantsku diskografiju, postojali su. Viš, ja im nisam pružio pravu šansu, moraš. Milijardu godina su kao aktivni i kao baš imaš dosta toga da otkrivaš i razne faze u njihovom stvaralaštu i sve što je ono baš meni dosta zanimljivo, tako da eto, to mi je. Ja sam Bovi otkrio sa 30, Brusa sa Springsteena sa 40, a sa 50 će vrlo Boba Dilana, pošto s njim sam u toj fazi kao što sam bio sa ovima, volim 4, 5, 6 pesama, ali ne mogu više toga, tako da je možda to u nekom narodnom periodu neki plan. Meni je, gledala sam genijalnu seriju pre par godina, zove se Big Little Lies, i u toj seriji je isto genijalna muzika, znači onaj Michael Kiwanuka. Kiwanuka, da, on je tu dobio, mislim, tu je doživio ekspansiju. Ali između ostalog,
sam tako zavolela Fleetwood Mac i ono na jednu najpoznatijih Dreams pesmu i kasnije, to ti kad kreneš da slušaš, ti bukvalno ću u fazonu jebati, ja znam ove pesme, ali sad toliko sam ih zavolila, sam većinu ploča koje je moja otac ima od njih ukrala, zato što i kao Donald kod sebe sam u fazonu, to mi je genijalno. Pritom, to je tako jedan uzbudljiv band koji vrlo podcijenjen, zato što je ogroman i mislim imali su baš turbulentan period gde su ono bukvalo na koksu, svi bili na koksu, svi bili navučeni, međusobno se spajali, razdvajali, na kraju su se raskantali, a jedan, on, mislim, onaj glavni, The Chains, mislim da su snimili baš dok su svi bili onako poprilično. Da. Čak je ova Stevie Nicks, koja je kasnije imala i svoju kako se zove, solo karijeru, nešto sam čitala da je valjda imala bukvalno ugrađene metalne ovde u nosu, zato što je spržila žena sve, ono, baš su išli jako. To je bio rock and roll. Uzbudljiva karijera sve. To je bio rock and roll. A sećaš se onog, izvinite, prekidam sad samo još to da kažem, a pošto stvarno baš volim taj band, sećaš se kad je postao viralan onaj snimak lika koji na skejtu vozi, pije onaj crveni sok u Kaliforniji, na primer, i kao vozi skate i sluša. Pa to ih je malo ponovo vratilo u fokus u poslednje vreme. Ali meni je super kako ove neke nove serije, kako otkriju mlađim ljudima neke bendove, tipa kao što je Kate Bush, to je eksplodirala pre nekoliko meseci. Koliko je super to kako ti otkriješ bend koji tvoj ćale ima nekoliko albuma, ali je otkriješ preko serije na HBO. Pa jeste, pa i Metallica eksplodirala posle one scene sa isto i Stranger Things-a sa njihovom muzikom, tako da ima utjecaj Netflix prilično na... Pa jeste, ali ja isto da kažem ljudima da obrate pažnju, meni je moj drug Kenny Berry, o kojem ćemo sigurno pričati u nekim narednim podcastima kad bude izbacio nešto pa da ga pohvalimo, otkrio neki live koji je Stevie Nicks snimila, pesma se zove Silver Springs. I ta izvedba i taj odnos koji ona ima sa ovim basistom ili, mislim, ne znam, svira bas ili što, koju gitaru, kako ona njega gleda, kako bukvalno onako urokljivo mu se sveti na sceni. Genijalno, znači, pogledajte. Evo i sad si mene zainteresovala. Stevie Nicks, Silver Springs, live. Spomenuo bih band koji jako volim, Tina Riven je objavio novi album, ne znam da ste njih slušali. Nisam. Da, ja jesam. Oni su jako zanimljivi i to je band koji... Oni se vode kao world music, što opet zvuči malo pretenciozno, kao ko sluša sad world music i slično, ali nemojte da vas to odbije. U pitanju je sjajan jedan band iz Afrike, iz Saharske Afrike. Aha. Oni su, i to je njihova priča, jako i potresna i zanimljiva, oni su, to je narod Tuarega, i oni žive na teritoriji Malija i oni kad su bili u nekom detinjstvu, mladosti, bio je rat i oni su bili izbjeglice i oni su u nekom izbjegličkom kampu, da li u Alžiru, da li u Libiji, tu su živjeli, odrastali i njima su i pobili nešto porodicu. Mislim, baš neka jako teška priča, ali oni su kad su bili neki tipa tineđeri u tom kampu dobili neke kasete i ono, neka pomoć je bila razna, ono, hrana, garderoba, i dobili su neke kasete i oni su tu prvi put čuli za Led Zeppelin neke bendove i dobili su neke instrumente, gitare, oni su faktički samouki i to je neki kao neki vrsta saharskog bluza, recimo, ko treba da se onako klasifikuje. Saharski bluz. Da, pa, afrički bluz, pa onako, mislim. Pa jeste, da, mislim, kad kažeš ono world music, nije ti gitara prva asocijacija na pa to je jako širok pojam, world music i Šaban Meramović, mislim, baš... Zato što to, da, to nije najbolja odrednica za njih, jer oni baš ono, muzika im je bazirana na gitarama i to je baš to, kao... Ono, bukvalno, ako bi zamislio scenu gde ideš pustinjom na kamili i ako zamisliš to scenu u nekom filmu, u seriji ili u svom životu, kao koji bi soundtrack bio, to je njihova muzika i to je predivno nešto. E sad, ovaj posljednji album čak nije ni toliko dobar kakve albume imaju, tako da ovaj posljednji album je prilično okej, ali obratite pažnju kako niste slušali na neke njihove i ranije albume. Oni su inače nastupali u Srbiji 2-3 puta u Beogradu i bili su na Exitu pre par godina. Ja sam ih samo slušao u Domu omladine pre nekih 10 godina i predivno bilo. Pritom su oni onako obučeni svi kao neki beduini. Onako, tako da i vizualno to delo je onako vrlo autentično i stvarno jesu takvi likovi. Tako da evo, skrenuo ih pažnju na njih. I šta, hoćete vi još nešto spomenete možda? Ja sam htjela da se nadovežem kad sam već kod tih afričkih bendova. Postoji jedan bend koji zove Bombino. E, pa ovo je slično, ovo je taj neki vibe. Ja njih jako volim, a otkrila sam ih tako što sam pričala s nekim ortakom da kao jako volim Black Keys i on je bio u fazonu slušaj ovo, zato što Dan Auerbach, koji je jedan od članova benda Black Keys,
ima bukvalno po svetu ne znam koliko bendova u kojima je sam, a deo njih ili radi kao producent. I zapravo ti kad malo onda obratiš pažnju, ti čuješ u tim gitarama i malo tog Black Keys, Black Keys toga momenta. Toga bluza njihovog. Da, i isto imaju, dolaze sa zaraćenog područja gde bukvalno ono kao prelaze preko nekog zaraćenog dela da bi došli do studija ono da snime. I nisam ih ispratila u posljednjih par godina, imaju neke stare pesme koje su mi baš genijalne, pritom na jeziku koju uopšte ne razumem, ali kao ima ona neka Amididin ili Amidini, nemam pojma kako zove, ti to sad pevaš, nemaš i pojma što znači, ali nekako se ukačeš ko deca, ono, kad jednostavno užasno melodično i gitare su genijalne, tako da, eto. Da, kad si ti, ja sam njih otkrio preko tebe, mislim, ti si mi ih otkrila, ali kad si ih prvi put pustila u redakciji, baš sam pomislio kao, pa je ovo Tina Raven, vrlo slično zvuče, tako da, evo, ta dva benda, onda obratite pažnju u paketu. Da, to ide u paketu uvek, da. Jeste. Ne znam, ja sam proteklih mjesec dana, ono, ponekad dosta šaram, ali proteklih mjesec dana sam nešto baš slušao metal uglavnom. Koje iznenađenje? Zamisli. Ništa, ja sam moram nešto da idem, a ti slobodno pričaj, evo upaljene su kamere. Šta je sad ovo, ostavljate mi jedan po jedan ovdje. Slušao sam, vrtio sam mnogo Mešugu novu, to je, mislim, reći ću, ko ne zna, švedski bend u pitanju postoje već ono 30 godina i dosta su inovirali metal i promenili su celu scenu. Čekaj, njihov bubnjar je neki ono ludak koji radi stvari koje niko ne radi. Tako je, mislim, on je ono, Thomas Hake se zove i prilično je lud lik za bubnjevima i slušao sam taj novi album koji kao, okej, dobar je album i mislim, ono, bit će sigurno na listi najboljih za ovu godinu, ali nekako me on ono kao povukao da se ponovo vratim nekim starijim albumima. Nekim pravim vrednostima. Da, zapravo to je prosto bend koji ja mislim da ih je najbolje Bill Burr opisao kad je u nekoj emisiji gostovao gde je rekao otprilike nešto, parafrazirat ću, rekao je kao to je bend na čijem koncertu tri čoveka mrdaju glavom u različitom ritmu i svi su u pravu. I tako da vratio sam se na te neke pesme starije i na albume i zapravo jako je zanimljivo, ko nije slušao neka proba da posluša, u prvi mah je ono kao malo nepristupačno i onako hermetički. Ja sam ono, kad sam počeo da ih slušam, bio sam u fazonu koliko je ono neprirodna muzika, kao da je se ono, ne znam, kao da vanzemaljci pokušavaju da naprave nešto što liči na muziku, ali kad uđeš malo u prosto filozofiju, to je ono, ne znam kako drugačije da nazovem taj bend, kad uđeš malo u njihovu filozofiju i način sviranja i sve ostalo, zapravo shvatiš koliki su to ono, geniji su mi ono najpribližniji izraz. Bill Burr je isto jednom prilikom pričao kako je bio na njihovom koncertu u Njujorku i onda je Nisam znala da Bill Burr voli metal. On voli Mešugu, ne znam sad za druge bendove koliko gotivija, ali njime je opčinjen bukvalno. I da, sad... i preporuku i za Billa Burra, ko ne zna, stand-up komičar, svajste, obratite pažnju. Liči na Marka, jel da? Ja ličim na njega jer sam mlađi, da. Imamo možda, nešto, ali ako, duhovitije moram da odmah kažem. Ako bi pustio on malo dužu bradu, ličio bi više na tebe. Da. Ti ćeš meni uvek biti bolj. Da, tako da obratite pažnju na njegove neke stand-up ime. Jako je dobar inače kao u tome što radi, ali eto, između ostalog, voli Mešugu i priča često o njima u nekim podcastima, emisijama, gde god. I jednom prilikom je pričao za taj koncert u Njujorku, gde kaže kao, otišao sam na taj koncert i u jednom trenutku shvatim, pošto on inače, ne znam, ni to, nije toliko poznato, i on svira bubnjeve, ono kao nešto amaterski i to. I zato je otišao na koncert i kao odem na koncert i shvatim da su tu svi ono najbolji bubnjari koje znam, ono, bubnjar Tula je tu, neki džez bubnjari u publici, tako da u suštini Mešuga je fenomen zbog tog bubnjara između ostalog koji je potpuno ono nenormalan lik i koji zbog jedne pesme sa nekog od prethodnih albuma je promenio ceo svoj pristup sviranju
I onda imaju dokumentarci o tome kako je ono počeo da svira na potpuno... Znači, lik je malo opsesivan, a? Malo je opsedno, što okay, bi rekla Elisaveta, da. Zaposednut. Ljudi, opsesice su dobra stvar. One nas guraju da napredujemo kao ljudi. Jeste, ili nazadujemo, da, ali kako uzmeš? Ovo je dosta napredo, ono, bukvalno je ono na nivou mašine sad, verovatno. Tako da, eto, mislim, možete da slušate Mešugu ako niste. Dajte im šansu, jesu malo kao ekstremni kad čuješ prvi put ako nisi slušao, ali A da, ali ipak treba imaš neko predznanje, ili možeš da tipa, ipak treba da imaš neko predznanje iz neke ono Metallica, Slayer i takvi bendovi, ili možeš nijotkuda dođe? Mogu ja, na primjer, da slušam? Pa, znaš šta, ti si dosta osetljiva, tako da verujem da bi ti bilo problematično da sad odjednom gruneš ono Bleed od Mešuge. Ovo je drugi put za 24 sata da sam čula ti si osetljiva i za dve različite stvari. Prva je bila za utakmicu, a druga je bila za metal. Tako pa, da... šta ti to govori? Da, sam srčana. Ja bih spomenuo, hvala svim gledovacima koji su nam preporučivali razne i bendove i serije i filmove i zaista tu bilo svega i svačega i mnogo toga smo mi već i znali, nešto i nismo, ali recimo meni su skrenuli pažnju, mislim ja sam obratio pažnju na neke bendove i izvođače, recimo domaći muzičar Gypsy se zove. E, da. Sa dva je Gypsy i nisam pojmemo koji. Neko je napisao kao to je Srpski vikend, što mi zvučalo onako, aj baš da vidim, i onako zvuči onako malo i pretenciozno, a i intrigantno. I ne znam da li je Srpski vikend, ali ima nečeg, ono, podsjeća malo. Pa jeste, ti si pustio juče. Stil je dosta... Jeste, podsjeća, a čak njegov vokal je specifičan, što na momente zvuči i Kosenido, neko ima jako taj visok glas, tako da slušao sam njegov, izašao moj album Zapis iz podzemlja, nije mi svaka pesma vrhunska, ali ima nekih vrlo zanimljivih, tako da eto, skrenuo bih pažnju, zahvalio bih se ljudima koji su preporučili njega i skrenuo bih pažnju i ostalima na, ako vole taj neki Weekend of Vibe, da obrate pažnju, a možemo i neke koncerte da najavimo. E, da, ajde, to je inače super zato što smo odlučili da ćemo u svakom, ako imaju naravno što da se najavi, jer želimo uvek da damo prostora i da nekako da podržimo mlade bendove, izvođače koji rade. Da, ali da opet to budu koncerti na kojima bismo, ćemo ili otići ili bismo otišli. Sad, tako je, tako da ne bude tako baš čitamo telefonski imenik kao šta, ne, svima, ne, šta ima u gradu narednih mjesec dana. Mi isključivo što ono što mi konzumiramo, mi vam kažemo je... Jeste, tako da evo ja sam zapisao ako hronološki 3. decembar, Dom omladine tam, to sam rekao i u prošlom podcastu, kupio sam kartu, nadam se da i neko od vas ide. Ja ne idem, nisam tu. Nisi tu, dobro. Vrlo zanimljivo, objavili novu pesmu. Rizik. Jeste, pesma dobra je, mada ima i bolje pesme, ali ja i dalje znam 5-6 njenih pesama, zato se radujem da vidim kako će zvučiti uživo. A 3 dana kasnije, 6. naš drugar Marcello ima koncert. Jeste, gde... u MTS dvorani, to je ili ti dom sindikata. Da ga tako nazovem. Srpski. Da, njega baš dugo nisam slušao uživo, sigurno da, 15 godina. Da, ja ne znam ni kad je nastupao, posljednji put nije ni skorio nešto, čini mi se. A ovo će sad bude neka zanimljiva izvedba, zato što je sa nekom ekipom svojom... Primjerio sam nekom ekipom, ne mogu više od ovih šiške, jer ću da oslepim. Drugačije malo koncert, zato jeste, što da ima, nastupa sa onom Nancy, ili tako, i sa... Jeste, da, mislim, ja sam se čuo sa njim pre nekoliko dana nešto i baš je rekao da su ono u haosu oko priprema i da baš to onako pripremaju gala i mislim, nije mi rekao šta će sve da se dešava, ali bit će ono... Spektakl, grandiozno, izlazi, spušta ga helikopter, znaš, ono... Ko lepa brena. Vežba koreografiju, znaš, ono... Pazi, koliko je bio sluđen, ne bi mi iznenadilo da ni tako nešto spremio. Ovo da vidim neki... A kad je on, što si rekao? On je 6. decembra tu u... Tu sam, može. Tu si, 23. decembar Vizelj sviraju u sali Amerikani i tome se radim, gledat ću da odem, nisam ih nikad slušao uživo, a deluju da su jako zanimljivi. Ja sam ih slušala uživo u Elektropioniru. Pre, mislim, to je bilo pre korone, čim je izašao onaj single Pustinja, koji je inače jedna od mojih omiljenih pesama, uz pesmu koja zove Nosorog, poslušajte, meni su to dve omiljene. Jako volim njihovu nabrijenost i tu sirovost. Znači, oni su izlazili na binu ovaj jedan u kao košuljevo i drugi u bademantilu, razumeš? Pritom je onako maljav, sve onako sirovo, ali tako i nekako nabrijeno, tako imaju taj neki stav, a kidaju kako sviraju uživo, zaista da, jedan od bendova koji je onako sa uživanjem. Da, znaš ono kad kao slušaš nečiju muziku i kao gotiviš je, ali kad ih slušaš uživo, to je onako još veći spektakl. Da, tako da ja ću gledati da odem tu i nadam se da ćete i vi ići, da, pogotovo može, što ih nisam nikad slušao uživo. I nekoliko dana kasnije, 29. decembra, Kralj Čačka nastupa u Domu omladine. Njega isto dugo nisam slušao, tako da ću probati tu da odem. To će isto kaperom biti sjajan koncert. On je sad skoro imao koncert sa nekom pevačicom
Ivicom, ne znam tačno sad kako se zove, bilo je to pre nekoliko dana, a ovo je njegov solo koncert. Da. Tako da eto, to su neke preporuke za Beograd tokom decembra. Da, to za sad znamo, vidjet ćemo šta još ima, šta će još da se najavlja, kapiram da će oko nove godine biti. Pa, možete vi u komentarima, ako vidite neki bend koji volite da imaju svirku, ne mora nužno Beograd, napišite, u Nišu svira taj, mislim, ono, što da ne. Može, javite mi samo kada nastupa Phantom i Sjenke. I dovedite Harry Styles ako nije problem. Harry Styles ako bi mogao da dođe, go. To bi bilo... On, ne mora go, ljudi, ja sam ma žena... Ma nek bude u suknji. Ma da, ne, ja samo gledam sad iz daljine, ja ništa ne pipam. I to je sve za danas. To je sve za danas, hvala vam puno. Ne znam koliko smo trajali, nadam se da ste izdržali preko dva sata. I dva i po, ja mislim. Dva i po, da. Lepo, boga mi. Jako, jako. Nadam se da ste izdržali i ništa, vidimo se ponovo u podcastu posljednjeg ponedeljka u decembru, a pratite naš regularan podcast svaki sredu podne. Da, ovo delite, hvalite i pričajte svima kako smo super. Podržavajte na Patreonu, tako, na YouTube-u, bacite nam pet, možete i Banetu Trifunovića bacite pet. E, da, to bi bilo super. Kažete mu Newsnet baci pet i kao šta, kako, gde. Da, e, to bi bilo super. Zbunjen, da. Da, tako da ništa, hvala vam i vidimo se hvala ponovo. Hvala vam na gledanju, ćao.